Lav Nikolajević Tolstoj. Jutro jednog spahije. Knezu Nehljudovu bilo je 19 godina, kad je posle treće godine univerzitetskih studija došao na letnji raspust u svoje selo i u njemu ostao sam preko celog leta. U jesen, nesigurnom detinjom rukom napisao je svojoj tetki, grofici Bjelorjeckoj, koja mu po njegovom shvatanju beše najbolji prijatelj i najgenijalnija žena na svetu. Ovo pismo na francuskom, koje u prevodu glasi: Draga tetkice, doneo sam odluku od koje treba da zavisi sudbina celoga mog života. Napuštam univerzitet i hoću da se posvetim seoskom životu, jer osjećam da sam stvoren za njega. Tako vam Boga, tetkice draga, nemojte da me ismejavate. Reći ćete da sam mlad, možda sam zbilja još dete, ali mi to ne smeta da osjećam svoj poziv, da želim da činim dobro i da ga volim. Kako sam već pisao, zatekao sam poslove u neredu, koji se ne da opisati. Želeći da ih dovedem u red i proučivši ih, pronašao sam da je glavno zlo žalosno i bedno stanje seljaka, i to takvo zlo koje se može popraviti samo radom i strpljenjem. Kad biste samo mogli videti dva moja seljaka, Davida i Ivana, i život koji oni vode sa svojim porodicama, uveren sam da bi vas sam izgled ta dva nesrećnika ubedio jače nego sve ono što vam ja mogu reći kao objašnjenje svoje namere. Zar nije moja sveta i neposredna dužnost da se brinem o sreći ovih 700 ljudi za koje ću morati da odgovaram pred Bogom? Zar nije greh ostaviti ih na milost i nemilost grubih starosta i upravnika, a radi planova za uživanje i radi slavoljublja? I zašto da tražim u drugom pravcu prilike da budem koristen i da činim dobro, kad predamnom stoji tako plemenita, sjajna i najbliža dužnost? Osjećam da sam sposoban da budem dobar domaćin, a da to budem, po mom shvatanju, ne treba mi ni univerzitetska diploma ni činovi, koje mi vi tako želite. Mila tetkice, ne pravite za mene nikakve ambiciozne planove. Pomirite se sa mišlju da sam pošao potpuno svojim putem, ali putem dobrim, koji će me, osjećam, dovesti sreći. Mnogo i dugo sam razmišljao o svojoj budućoj dužnosti. Napisao sam sebi pravila za rad. I ako mi samo Bog da života i snage, uspeću u svom poduhvatu. Nemojte ovo pismo pokazivati bratu Vasiji. Bojim se njegovog podrugivanja. On je navikao da je uvek nadmoćniji, a ja sam navikao da mu se pokoravam. Vanja, ako i ne odobri moju nameru, bar će je razumeti. Grofica mu odgovori sledećim pismom, koje je ovde takođe dato u prevodu s francuskog: Tvoje pismo, dragi Dimitrije, nije mi dokazalo ništa sem da imaš prekrasno srce, u što ja nikad nisam ni sumnjala. Ali, prijatelju dragi, naše dobre osobine u životu nam škode više nego rđave. Neću da ti govorim da je glupost to što činiš, da me jedi tvoje ponašanje, nego ću pokušati da delujem na tebe samo ubeđivanjem. Da porazmislimo, prijatelju moj. Ti kažeš da osjećaš poziv za seoski život, da hoćeš da usrećeš svoje seljake i da se nadaš da ćeš biti dobar domaćin. Pod 1. Moram ti reći da mi svoj poziv osetimo tek onda kad ga jednom već promašimo. Pod 2. Da je lakše usrećiti sebe nego druge. I pod 3. Da se bude dobar domaćin, treba biti hladan i strog čovek, što ćeš ti teško ikad biti, mada se trudiš da izgledaš takav. Svoja razmišljenja smatraš kao nešto neoborivo i uzimaš ih čak kao pravila za život, ali u mojim godinama, prijatelju moj, ne veruje se u razglabanja i u pravila, već samo u iskustvo, a iskustvo mi kaže da su tvoji planovi detinjarija. Meni je skoro 50 godina, poznavala sam dosta uvaženih ljudi, ali nikad nisam čula da se kakav mladić sa imenom i sposobnostima zakopao u selo, pod izgovorom da čini dobro. Ti si uvek hteo da izgledaš originalan, a ta tvoja originalnost nije ništa drugo do preterano samoljublje. Pa, dragi moj, biraj bolje utrvane puteve. Oni brže vode uspehu, a uspeh, ako tebi lično, već i ne treba kao uspeh. Neophodan ti je da ti omogući da činiš dobro
koje ti tako voliš. Beda nekolicine seljaka, to je ili nužno zlo ili zlo kome se može naći leka, ne zaboravljajući na sve svoje obaveze prema društvu, prema svojim rođacima i prema samome sebi. S tvojom inteligencijom, s tvojim srcem i ljubavlju prema vrlinama, nema karijere u kojoj ti ne bi uspeo, ali biraj bar takvu karijeru koja bi bila vredna tebe i koja bi ti služila na čast. Verujem u tvoju iskrenost kad kažeš da nisi slavoljubiv, ali se ti zavaravaš. Slavoljublje je vrlina u tvojim godinama i sa sredstvima kojima ti raspolažeš, ali ono postaje mana i banalnost kada čovek nije više u stanju da tu strast zadovolji. I ti ćeš to iskusiti ako ne odustaneš od svoje namere. Zbogom, mili Mića, čini mi se da te još više volim radi tvog apsurdnog, ali plemenitog i velikodušnog plana. Radi kako znaš, ali ti moram priznati da se s tobom ne mogu složiti. Kad je dobio ovo pismo, mladić je dugo razmišljao o njemu i najzad, došavši do zaključka da se i genijalna žena može prevariti, podnese molbu za otpust sa univerziteta i ostade zanavek u selu. Mladi Spahija, kako je pisao svojoj tetki, beše sastavio pravila za rad na svom domaćinstvu i sav život njihov i svi poslovi behu raspoređeni po satima, danima i mesecima. Nedelja je bila određena za primanje molilaca, spahijske čeljadi i seljaka, za obilaženje siromašnih seoskih domazluka i za deljenje potpora po odluci mira, koji se skupljao uveče svake nedelje i rešavao kome i kakvu pomoć treba pružiti. U takvim poslovima prošlo je više od godinu dana i mladić više nije potpun novajlija, ni u praktičnom, ni u teoretskom poznavanju gazdinstva. To beše jedne vedre nedelje meseca juna. Nehljudov popi kafu, prelista jedno poglavlje iz Meissen Rustik, pa s notesom i svežnićem novčanica u džepu svog lakog kaputa, iziđe iz velike spahijske kuće s kolonadama i terasama u kojoj je živeo u prizemlju u jednoj sobici i uputi se po neočišćenim zaraslim stazicama starog engleskog parka prema selu, koje se prostiralo s obe strane velikog druma. Nehljudov je bio visok, stasit mladić s dugom, gustom, kovrđavom, tamnorusom kosom, sa svetlim sjajem u crnim očima, sa svežim obrazima i rumenim usnama, nad kojima se tek pojavljivahu prve mladičke malje. U svim njegovim pokretima i hodu ogledali su se snaga, energija i dobroćudno zadovoljstvo samim sobom, svojstveno mladosti. Seljaci su se u šarenim gomilama vraćali iz crkve, starci, devojke, deca, žene sa odojčadima, u prazničnom modelu, razilažahu se po svojim kolibama, klanjajući se gospodaru duboko i obilazići ga poizdalje. Kad uđe u ulicu, Nehljudov stade, izvadi notis iz džepa i na posljednoj stranici ispisanoj detinjim rukopisom pročita imena nekolicine seljaka sa zabeleškama. Ivan Čirisjonok, molija za potpornje, pročita on i skrenuši u ulicu, priđe kapiji druge kolibe na desnoj strani. Čirisjonkovo obitavilište se sastojalo od polu trule prvnare dotrajale na uglovima, koja se beše naherila i utonula u zemlju, tako da su nad samom jamom za đubre virila dva prozorčića, jedan crven s napola odbijenom kapkom koji je služio kao bađa i drugi mali zatisnut krpama. Tesani trem s prljavim pragom i oniskim vratima, jedna mala brvnara, još starija i niža od trema, kapija i ostava od pletenog pruća, behu se šćućurili oko glavne kuće. Nekada je sve to bilo pod jednim neravnim krovom, a sada je samo sa strehe visila gusta, crna, natrula slama. Gore su se pogdegde videle krovna rebra i sljeme. Pred dvorištem beše bunar sa rasklimanom ogradom, sa ostatkom stuba i točka i s prljavim izgaženim valovom za stoku u kome su se brčkale patke. Pored bunara su stajale dve stare, napukle i polomljene rakite s pogde kojem bledo zelenom granom. Pod jednom od tih rakita, koje su svedočile da se nekad neko brinuo o olepšavanju ovog mesta,
Sedela je osmogodišnja devojčica i terala drugu, dvogodišnju devojčicu da puzi oko nje. Domaće štene, koje se motalo pored njih, kad vide gospodara, stuče pod kapiju i stade da laje otuda, uplašeno i promuklo. Je li kod kuće Ivan? Upitane Hljudov. Starija devojčica kao da se skameni od tog pitanja, pa poče sve više i više da širi oči, ništa ne odgovarajući, a mala Zinu ispremi se da plače. Omanja starica u poderanoj kockastoj suknji, nisko opasanoj starim crvenkastim pojasom, virila je iza vrata i takođe nije ništa odgovarala. Nehljudov priđe tremu i ponovi pitanje. Kod kuće je hranitelju, progovori starica hrapavim glasom, duboko se klanjajući i sva obuzeta nekim uplašenim nemirom. Pošto se Nehljudov s njom pozdravi i prođe kroz trem u tesno dvorište, starica nasloni glavu na dlan, priđe vratima i ne skidajući očiju s gospodara poče lagano da klima glavom. Dvorište sirotinsko. Ponegde leži nagomilano staro pocrnelo đubre. Po đubretu razbacani u neredu truli panj, vile i dve drljače. Oko dvorišta nastrešnice po njima s jedne strane ralo taljige bez točkova i gomila nabacanih praznih i neupotrebljivih košnica. Nadstrešnice skoro sve otkrivene, a jedna strana polegla tako da prečke spreda ne stoje na sohama već na đubretu. Čuris Jonok je sekirom i ušicama lomio plot, jer ga krov beše prignječio. Ivan Čuris bio je seljak od svojih 50 godina, omale narasta. Crte njegovog preplanulog duguljastog lica obraslog tamnorusom prosjedom bradom i isto takvom gustom kosom bile su lepe i izrazite. Njegove tamno plave, polu zatvorene oči gledale su pametno i dobroćudno, bezbrižno. Nevelika, pravilna usta oštro ocrtana ispod rusih, retkih brkova, izražavala su, kad bi se smejao, mirno samopouzdanje i malo ironičnu ravnodušnost prema svemu što ga je okruživalo. Po grubosti njegove kože, dubokim borama, oštro istaknutim žilama na vratu, licu i rukama, po neprirodnoj pogrbljenosti i krivom povijenom držanju nogu, videlo se da mu je čitav život protekao u preterano teškom radu, koji je premašao njegovu snagu. Odelo mu se sastojalo od belih, kudeljnih gaća s modrim zakrpama na kolenima i isto tako prljave košulje koja se raspadala na leđima i laktovima. Košulja mu beše nisko potpasana vrpcom na kojoj je visio bakarni ključić. Pomozi Bog, reče gospodar ulazići u dvorište. Čuris Jonok se obazre, pa se opet prihvati svog posla. Posle energičnog napora izvuče plot ispod nastrešnice, tek onda zabi sekiru u panj i popravljajući pojas iziđe na sred dvorišta. Srećan praznik vaša svetlosti, reče duboko se klanjajući i zabacujući kosu. Hvala, dragi. Dođoh evo da obiđem tvoj domazluk, reče Nehljudov s detinjskom druželjubivošću i stidljivošću posmatrajući seljakovo odelo. Pokaži mi za što će ti potpornji što si mi ih tražio na skupu. Jel potpornji? Zna se za što će potpornji, baćuška vaša svetlosti, bar koliko toliko htedog da poduprem. Izvolite, pogledajte sami. Eto, onomad na čašak se svalilo. Hvala Bogu što stoka u tom času ne beše tu. Eno, jedva jedvice se drži, pripovedaše Čuris, prezirvo mereći svoje otkrivene porušene staje. Sad su i sljeme i grede i prečke, samo da ih čovek dirne kad pogledaš, a onamo ni palice da valja. A gde sad da nađem građu? I sami izvolite znati. Pa šta će ti pet potpornja, kad se jedna staja već srušila, a druga će se skoro svaliti? Nisu tebi potrebni potpornji, nego sljeme, prečke, grede, sve ti novo treba, reče gospodar, očigledno se razmičući svojim razumevanjem u posao. Čuris Jonok je ćutao. Tebi je dakle građa potrebna, a ne potpornji, tako je trebalo i da kažeš. Treba, zna se, ali otkuda je uzmem? Ne može se za sve spahi i trčati. Ako nas čovek navadi da za svaku stvar dosađujemo vašoj svetlosti i spahiju molimo,
kakvi ćemo mi onda biti ratari? A ako vaša milost izvoli, što se tiče onih hrastovih vrhova koji leže onako bez potrebe na gospodarevom gumnu, reče on, klanjajući se i premeštajući se s noge na nogu, onda moglo bi se, neke bih zamenio, neke malko potesao, od staroga nekako smajstorisao. Kako od staroga? Da ti sam kažeš da ti je sve staro i trulo, sad si srušio ovaj ćošak, sutra ćeš onaj, preko sutra treći. Onda kad se već radi, valja napraviti sve novo, da se ne radi uzalud. Reci ti meni, kako misliš, može li ovo tvoje prezimiti ovu zimu ili ne može? A ko će ga znati? A ma šta ti misliš, hoće li se svaliti ili neće? Čuris se malo zamisli. Mora se sve svaliti, reče odjednom. Eto vidiš, bolje da si na skupu tako rekao, da treba celo dvorište da prepraviš, a ne samo potpornje. Da ja ću ti rado pomoći. Mnogo smo zadovoljni od vaše milosti, odgovori Čuris Jonok, nepoverljivo i ne gledajući gospodara. Meni makar samo 4 grede i potpornje da udelite, pa bih možda sam nekako izišao na kraj, a građa koja se odvoji kao nepodesna može se upotrebiti za kolibu da se podupre. A zar ti je i kuća slaba? Ja i žena čekamo svakog časa kad će nekoga da prignječi, reče Čuris ravnodušno. Neki dan mi je i tako već naboj stavanice ubio ženu. Kako to ubio? Ubio, eto tako vaša svetlosti. Kako je maznao preko leđa, tako je i ležala kao mrtva sve do noći. Pa šta je li prošlo? Ono jeste, prošlo je, ali sve poboljeva. Istina, ona je i od rođenja bolešljiva. Šta je? Jesi li bolesna? Upitana Hljudov ženu, koja je celo vreme stajala na vratima i zastanjala čim je muž počeo o njoj da govori. Evo ovde me steglo, pa ne pušta, odgovori ona, pokazujući na svoja prljava mršava prsa. Opet, reče ljutito mladi gospodar sležući ramenima. Zašto ti tako bolesna da ne dođeš u bolnicu? Ta zato je i podignuta bolnica, zar vam nije rečeno? Jeste, hranitelju, rečeno je, ali sve nemam kade. I na kulu gospodski, i kod kuće, i s decom, sve sama, jedna ruka, pa to ti je. Nek Ljudov uđe u kuću. Nerani čađevi zidovi u uglu za ostavu bili su pretrpani nekim obešenim krpama i odelima, a u svečanom uglu, bukvalno prekrivenom crvenkastim bubašvabama, koje se behu sjatile oko ikona i police. Posred te crne smrdljive kućice, duge 6 aršina, nalazila se na tavanici velika pukotina. I mada je tavanica na dva mesta bila poduprta gredama, ipak se bila toliko nadnela da je izgledalo da svakog časa može da se sruši. Jest, kuća je veoma slaba, reče gospodar, gledajući Čuris Jonka pravo u lice, dok ovaj, kako se činilo, nije hteo da počinje o tome razgovor. Prignječi će nas i dečicu će prignječiti, poče da se vajka žena plačnim glasom, naslonjena uz peć ispod daščanog ležaja pod tavanicom. Ti ćuti, rečeo je strogo Čuris, pa se okrete gospodaru s finim osmehom, koji se jedva opažao ispod lako podignutih brkova. Prosto nisam pametan vaše svetlosti, šta da radim s njom, to jest s kućom. I podupirao sam i podmetao, ništa joj ne pomaže. Kako će se tu u zimi zimovati? Oh, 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 reče žena. Istina, da čovjek podupre još malo, da je oblepi novim nabojem, prekide je muž sa spokojnim poslovnim izrazom i da se ponegde promene prečage, možda bi se onda zima mogla prezimiti. Prezimiti bi se i mogla, samo bi gredama čovjek celu kuću zagradio, to je ono, a dirni samo u nju, ne bi u njoj ništa živo ostalo, još samo dok stoji, drži se. Završi. Očigledno veoma zadovoljan što je smislio sve to. Nek Ljudov se ljutio i bolelo ga je što je Čuris doterao dotle, a da se nije pre njemu obratio, dok on međutim za celo vreme od svog dolaska nije nijednom seljaku nikad ništa odbio, samo je nastavio da svi svoje potrebe baš njemu izlože. Osjeti da je nekako čak ozlojeđen na seljaka, ljutito sleže ramenima i namrgodi se, ali ova slika bede koji je oko sebe gledao i usred te bede Čuris, spokojan i zadovoljan samim sobom,
pretvoriše njegovu mrzovolju u neko tužno, beznadno osjećanje. Ama Ivane, kako da ti to meni pre ne kažeš, poče prekorno, sedajući na prljavu, naherenu klupu. Nisam nekako smeo vaša svetlosti, odgovori Đuris, sa istim onim jedva primetnim osmehom, prebacujući težinu tela s jedne na drugu crnu bosu nogu, na izrovanom zemljanom podu. Ali on to reče tako odvažno i spokojno da je teško bilo verovati da nije smeo da dođe gospodaru. Seljačka posla, kako bismo se mi mogli usuditi, poče žena jecajući. Ne brbljaj, opomenu je opet Đuris. U ovoj kući ti ne možeš živjeti, to je koješta, reče Nehljudov posle dužeg ćutanja. Ali evo kako ćemo da uradimo, Brajko. Slušam, odazva se Đuris. Jesi li video one zidane gerardovske kuće što sam ih podigao na novom salašu, one sa šupljim zidovima? Kako da ih nisam video, odgovori Đuris i smešeći se pokaza svoje još čitave bele zube. I nismo se malo iščuđivali kako su podignute čudnovate kuće. Seljaci su se šalili da neće to biti ambari, da se žito od pacova u zidove sprema. Kuće su temeljne, završi s izrazom podrugljive nedoumice, klimajući glavom. Ko prave tamnice. Jest, dobro su one kuće. Suve, tople i sigurnije su od požara, odvrati gospodar, mrštaći se očigledno nezadovoljan seljakovim podrugivanjem. Nema šta, vaše svetlosti, kuće su temeljne. E pa eto, jedna je već sasvim gotova. Duga je 10 aršina, ima trem, ostavu, sasvim je gotova. Ja ću ti je, eto, ustupiti na priček. Po ceni koštanja, platit ćeš mi već kad izmogneš, reče gospodar sa zadovoljnim osmehom, koji nije mogao savladati pri pomisli na to svoje dobročinstvo. Staru kuću ćeš srušiti, nastavljao je. Od nje se može napraviti ambar. Dvorišne potrebe ćemo također preneti. Voda je tamo odlična. Bostan će ti odmeriti od nove zemlje. A odrezat ću ti i zemlju, sve 3 parčeta. Isto tamo pod rukom. Sjajno ćeš da živiš. Šta je? Zar ti se to ne dopada? Upita Nehljudov, pošto primeti da je Đuris, čim je počeo se obi, pao u potpunu ukočenost. Izurio u zemlju, nesmeškajući se više. Kako vaša svetlost hoće, odgovori Nedužić pogleda. Starica se beše poprimakla, kao dirnuta u živo srce, i zaustila da nešto kaže, ali joj muž ne dade. Kako vaša svetlost hoće, ponovi odlučno i u isto vreme pokorno, gledajući gospodara i stresajući kosom. Ali nama na novom salašu nema života. Ama zašto? Nema vaše svetlosti. Ako nas samo preselite, a i ovde smo slabi, nikad ni doveka neće od nas ništa biti. Kakvi ćemo tamo biti ratari? Tamo se ni živeti ne može, gospodaru naš. Ali zašto? Propašćemo sasvim vaša svetlosti. A zašto se tamo ne može živeti? Kako tamo da živiš? Promisli, mesto nenaseljeno, voda nepoznata, ispaše nema. Kudeljne njive su nam ovde od pamtiveka, đubrene, a tamo šta? Pa i šta ima tamo? Golet, ni plota, ni pušnice, ni šupa, ništa nema. Propašćemo mi, vaša svetlosti, ako nas tamo poteraš, sasvim ćemo propasti. Mesto novo, nepoznato, ponovi, zamišljeno, ali odlučno mašući glavom. Nehljudov poče da kao uverava seljaka kako je se oba baš naprotiv za njega vrlo probitačna, kako će plotovi i šupe biti već podignuti, kako je voda tamo dobra i tako dalje. Ali ga je zbunjivalo tupo Đurisovo ćutanje, tako da je osjećao nekako da ne govori onako kako bi trebalo. Đurisjonok mu se nije protivio, ali kad gospodar ućuta, on se lako osmehnu i primeti da bi najbolje bilo na taj salaš naseliti prestarele sluge i šašovog Aljošku da tamo čuvaju žito. E to bi bilo fino, dodade i opet se nasmeši. Nije to, vaša svetlost, i nikakav posao. Pa šta ako je mesto nenaseljeno? Navaljivao je strpljivo Nehljudov. I ovde je eto bilo nekada naseljeno mesto, a sad evo žive ljudi, pa će i tamo, samo se ti prvi nastani i neka ti je sa srećom. Svakako da se nastaniš.
Zar se može, baćuška, vaša svetlost i to sravniti? Odgovori čuri živo, kao da se bojao da gospodar ne donese konačnu odluku. Ovde je mesto među ljudima, veselo, na koje smo navikli, i drum, i ribnjak, sve je tu. Hoće žene na priliku rublje da peru, ili treba da se marva napoji, i opšte sve potrebe naše seljačke, od pamtiveka udešeno, i gumno, i povrtnjak, i vrbe, one što su ih još roditelji moji sadili. I deda i otac su ovde Bogu dušu dali, da i meni samo da ovde dokrajčim svoje dane, vaše svetlosti. Ništa drugo ne molim. Ako milost tvoje dozvoli da kućicu popravim, mnogo će nas vaša milost zadovoljiti. A ako li ne izvolite, mi ćemo već nekako i u ovoj staroj svoj vek dovekovati. Daj da za tebe doveka Boga molimo, nastavljao je, duboko se klanjajući. Ne teraj nas iz gnjezda našega, baćuška. Dok je Čuris tako govorio, ispod ležaja sa onog mesta gde je stajala njegova žena, čulo se sve jače i jače jecanje. A kad muž reče baćuška, njegova žena, odjedaret iskoči napred i sva u suzama se baci gospodaru pred noge. Ne upropasti nas, hranitelju, ti si nam i otac i majka, gde da se grešni selimo, ljudi smo stari, inokosni, Bog i ti, zava piona. Neh ljudov skoči s klupe i htede da podigne staricu, ali ona s nekakvim sladostrašćem očaje lupaše glavom o zemljani pod i odbijaše gospodarevu ruku. Ama šta to radiš? Ustani, molim te. Ako nećete, onda i ne treba. Neću vas prisiljavati, govorio je on, mašući rukama i odstupajući prema vratima. Kad Nehljudov opet sede na klupu i u kući zavlada ćutanje, prekidano samo ženinim jecanjem, koja se beše ponovo sklonila pod ležaj i tamo brisala suze rukavom košulje, mladi Spahija razume da šta za Čurisa i njegovu ženu znači ta trošna kolibica, porušen bunar s prljavom glokvom, trule stajice, šupice i polomljene vrbe, koje su se videle kroz nakrivljeno prozorče, pa mu bi nekako teško, tužno i kao grehota. Kako ti, Ivane, da mi na zboru prošle nedelje ne kažeš da ti treba kuća? Sad ne znam kako da ti pomognem. Na prvom zboru sam vam svima kazao da sam se nastanio na selu i svoj život vama posvetio, da sam spreman da se svega odreknem, samo da vi budete srećni i zadovoljni. I kunem se Bogom, održat ću svoju reč. Govoraše mladi Spahija, ne znajući da ovakvi izlivi ne mogu izazvati poverenje nikod koga, a osobite nekod ruskog čoveka koji ne voli reči, već delo, i ne mari za izraze osjećanja, pa ma kako ona bila divna. Ali prostodušni mladić beše tako srećan čustvom koje ga je obuzelo i da nije mogao da ga ne ispolji. Čuris naže glavu na stranu i žmirkajući lagano slušaše sa usiljenom pažnjom svog gospodara, kao čoveka koga mora slušati, mada taj govori stvari ne baš sasvim dobre i koje se nas baš nimalo ne tiču. Ali ja ne mogu davati svima sve što od mene mole. Kad ne bih nikoga odbijao od onih što mole građu, uskoro mi ne bi ni samom ništa ostalo, pa ne bih mogao dati onima kojima je stvarno potreba. Zato sam i odvojio zabran, odredio ga za popravke seljačkih građevina i sasvim ga poklonio miru. Ta šuma sad više nije moja, već vaša, seljačka, i ja njome ne mogu raspolagati, nego raspolaže mir, kako zna i ume. Dođi danas na zbor, ja ću miru da govorim o tvojoj molbi. Ako ti on dosudi da ti se da kuća, dobro je, a ja sad više nemam šume. Od svega srca bih ti rado pomogao, ali ako nećeš da se preseliš, onda stvar nije više moja nego mirska. Razumeš li me? Mnogo smo zadovoljni vašom milošću, odgovori zbunjeno Čuris. Ako mi za dvorište, građice udelite, mi ćemo se i ovako potkrpiti. A šta mir? Zna se. Ipak ti dođi. Slušam, doći ću. Što da ne dođem? Samo već od mira moliti neću ništa. Mladi Spahija, videlo se, hteo je da domaćin još nešto upita. Nije ustajao s klupe i neodlučno je pogledao čas Čurisa, čas praznu, nezaloženu peć. Jeli, jeste li vi već ručali, upita najzad.
Pod Čurisovim brcima zaigra podrugljiv osmeh, kao da mu beše smešno što gospodar stavlja tako glupa pitanja. On ne odgovori ništa. Kakav ručak, hranitelju, prozbori žena teško uzdišeći. Založili smo se. Lebom, to ti je naš ručak. Nisam imala kad danas da odem zelja da donesem, pa nismo eto imali od čega čorbu da skuvamo. A kvasa, što ga je bilo, dala sam deci. Gladan je post ove godine, vaša svetlosti, upade Čuris, objašnjavajući ženine reči. Lebac i luk, to ti je, eto hrana naša seljačka. Još hvala ti Bože po vašoj milosti, leb mi još traje, a inače seljaci naši od reda ni leba nemaju. Luk ove godine nije nigde rodio. Mihajlo Baštovan, onomad smo k njemu slali, traži po grož za svežnjić, pa otkuda ga seljak čovek kupi? Od Uskrsa, računajte, ni u crku Božju ne idemo. Nemamo za šta ni sveću svetom Nikoli kupiti. Nehljudovo je već davno bila poznata sva ljuta sirotinja od koje su patili njegovi seljaci. I to ne po pričanju i ne oslanjajući se na reči drugih, već i same stvarnosti. Ali sva ta stvarnost beše toliko u neskladu s čitavim njegovim vaspitanjem, sa sklopom njegove pameti i načinom njegova života, da je on nehotice zaboravljao istinu, pa svaki put, kad bi ga neko, kao sada živo, opipljivo, podsjetio na nju, osjećao je u srcu nepodnošljivu tegobu i tugu, kao da ga muči sećanje na neki izvršen i neiskupljen zločin. Zašto ste tako siroti, reče on, nehotice izgovarajući naglas svoju misao. A kakvi bi mogli biti, Bećuška, vaša svetlosti, nego siroti, kakva nam je zemlja, vi izvolite i sami znati. Ilovača, busenje, pa još povrh toga izgleda, rasrdili smo Boga, skoro od one kolere nam žito ne rodi. A livada i ziratne zemlje opet manje, nego su odredili za ekonomiju, a neke i gospodskim njivama pridodali. Inokosan sam, star, pa gde bih rado nešto i uradio, snage nemam. Starica mi je bolesna, svake godine devojčice rađa, a sve treba hraniti. Eto sam se ovako mučim, a u kući mi je sedmoro čeljadi. Grešim pred gospodom Bogom, često pomislim u sebi da hoće Bog brže bar nekog sebi uzeti. I meni bi bilo lakše, a i njima bi bolje bilo nego da ovde kukaju. Oh, uzdahnu glasno starica, kao da potvrdi muževljeve reči. Evo, ovo mi je ovde sva potpora, nastavljao je Čuris, pokazujući na beloglavog, rogatog derana od svojih 7 godina, sa ogromnim trbuhom koji baš u taj čas tiho škripnu vratima i plašljivo uđe u kuću, pa se ispod oka začuđeno zagleda u gospodara, držeći se obema rukama za Čurisovu košulju. Evo mi ovde sav moj oslonac, govorio je dalje Čuris zvučnim glasom, gladeći belu dečiju kosu svojom hrapovom rukom. Ko će dočekati dok on nestane na snagu? A ja nisam više za posao. Hajd, starost bi se nekako i podnela, ali me kila udavi. Kad udari nevreme, prosto da zaurlam, a danom bi mi već bilo vreme da se oslobodim kmetskog kuluka. Vreme mi je već među starce. Eno, Jermilov, Bomkin, Zjabrev, svi su od mene mlađi, pa su odavno već zemlju predali, a ja je, eto, nemam kome predati, to je moja nesreća. Valja se prehraniti, pa se eto mučim, vaša svetlosti. Rado bih ti olakšao zbilja, ali kako, reče mladi gospodar, sa saučešćem gledajući siljaka. Kakvo olakšanje, zna se već, ako je čovek na zemlji, mora spahi i kmetovati, to je već poznati red. Neka Bog da, da nekako derana dočekam. Samo udelite mi vašu milost, od škole mi ga oslobodite, jer mi je onomad dolazio zimski starosta, pa i on kaže da vaša svetlost hoće i ovoga moga u školu, bar njega mi oslobodite. Ta, i gde je njemu ta pamet, vaša svetlosti? Mlad je još, ništa ne razume. E tu, brate, nema razgovara, kako znaš, reče gospodar. Tvoj dečko može već da razumeva, vreme mu je u školu.
Da ja ti za tvoje dobro govorim. Razmisli sam, kad ti odraste i postane domaćin, pa će pismen biti i znaće da čita, znaće i u crkvu da čita. Svi će ti se u kući Božjom pomoći na dobro okrenuti, govorio je Nehljudov, starajući se da se izražava što jasnije, pa ipak nekako crveneći i snebivajući se. Nema zbora vaša svetlosti, vi nam zla ne želite, ali ko će kod kuće ostati, ja i stara, na raboti spahijskoj, a on, eto, iako je malecan, opet sve otaljava i marvu tera i konje poji. Kakav je, da je, ratar je. I čuri sjonok, smešeći se uhvati Derana svojim debelim prstima za nos i usehnu ga. Ti ga ipak šalji, kad si ti kod kuće i kad ima vremena, čuješ, svakako. Čuri sjonok teško uzdahnu i ne odgovori ništa. Da, hteo sam još da te pitam, reče Nehljudov. Zašto nisi đubre izvezao? A otkuda mi đubre, baćuška vaša svetlosti? Nemam šta da vozim. Gde mi je marva? Jedva kobilica i ždrebe. A jesenas sam jednu junicu dao po kućeru. Eto ti, sve moje marve. Kako to? Imaš malo marve, a daješ junicu? Upita začuđeno gospodar. A čime da je hranim? Zar ti neće doteći slame da kravu prehraniš? Drugima je dosta. Zemlja je kod drugih đubrena, a moja zemlja je sama ilovača i ne možeš joj ništa. Pa onda je đubri, da ne bude ilovača, a zemlja će onda žito rađati pa ćeš imati čime marvu da hraniš. Ali kad marve nemam, kakvo đubre može da bude? To je neki čudnovati circle vicusix, pomisli Nehljudov, ali apsolutno ne mogaše smisliti šta da seljaku posavetuje. Opet, da vidite vaša svetlosti, đubre ne rađa žito, nego sve bog, nastavljao je Čuris. Eto, leto sam digao s presne osmice 6 plastova, a s đubrene ni snopa. Niko nego bog, dodade sa uzdahom. Pa ni marvi se u našem dvorištu neće. Evo već 6. godina kako nestaje. Letos mi je uginula jedna junica, a drugu sam prodao. Nismo se imali čime hraniti. A preklane mi uginu dobra krava, doterali iz stada, ništa joj nije bilo, pa odjednom tako se zaklati, zaklati i bez daha, sva nesreća moja. E, brajko, da mi ne pričaš kako nemaš marve, jer nemaš krme, a krme nemaš, jer nemaš marve, evo ti za kravu, reče Nehljudov, crveneći i vadeći iz džepa od pantalona zgužvan, snopčić novčanica, i ispravljajući ih. Kupi na moju sreću kravu, a hranu ćeš uzimati iz gumna. Ja ću narediti. Pazi, do iduće nedelje da si nabavio kravu, navratit ću do tebe. Čuri se smeškao i klatio s noge na nogu i tako dugo nije pružao ruku da uzme novčanice, da ih Nehljudov stavi na kraj stola i još više pocrvene. Mnogo smo zadovoljni vašom milošću, reče Čuris, u svoj uobičajni, malo podrugljivi osmeh. Starica nekoliko puta teško uzdahnu pod ležajem i kao da čitaše neku molitvu. Mladom spahiji bi nelagodno. On žurno usade s klupe, iziđe u trem i pozva Čurisa da pođe za njim. Bilo mu je toliko prijatno videti čoveka kome je učinio dobro, da se ne mogoše tako brzo s njim rastati. Rado ću ti pomagati, reče zastajući kod bunara. Tebi se može pomagati, jer ja znam ti nisi lenj. Radit ćeš i ja ću ti pomagati, pa ćeš se s Božjom pomoću i oporaviti. Kakvo oporavljanje vaša svetlosti, samo da sasvim ne propadnemo, reče Čuris, a izraz lica mu odjedared postade ozbiljan, čak strog, kao da beše veoma nezadovoljan gospodarovom pretpostavkom da se on može oporaviti. Živjeli smo mi, braća, spokojnim ocem i ni u čemu nismo oskudevali, a kako on umre i mi se raziđo smo, pođe sve gore i gore. Sve od inokoštine. A zašto ste se razišli? Sve se to radi žena dogodilo, vaša svetlosti. Onda više nije bilo vašega dede. Za njegovo vreme se ne bi usudili. Kod njega je pravi red vladao. On je isto ovako kao i vi. U sve sam ulazio. Ni na pamet nam ne bi palo da se razilazimo. Pokojnik nije voleo da raspušta seljake,
a posle vašeg dede bio nam je upravnik Andrej Ilić. Laka mu zemlja, pijanica čovek i neuredan. Išli smo k njemu da ga molimo, išli jednom, išli dva put. Ne možemo biva od žena da živimo, dozvoli da se raziđemo. I šta, iz udara, pa se na kraju krajeva ipak svršilo tako da su žene dobile šta su želele. Stado smo da živimo svaki za sebe, a zna se već kakav je inokosan seljak. Eto, pa nije ni reda bilo, nikakvoga. Andrej Ilić vitlao je s nama kako je samo hteo. Sve da imaš. A otkud seljaku, to nije pitao. Tada dometnuše namet na svaku dušu, počeše da skupljaju i više trpezarine, a zemlje sve manje i počeše nerodice. A kad dođe razmeđivanje, pa kad nam zlikovac poče naše đubrene njive uz pahijske klinove rezati, sasvim nas i dokrajčio da se skapa. Vaš otac, carstvo mu nebesko, bio je dobar gospodar, ali mi ga skoro nikada nismo ni viđali. Živeo je sve u Moskvi, pa razume se, i kola su se tamo češće terala. Dođe tako na priliku bez puće, krme nema, a ovamo vozi. Ono i gospodar ne može bez toga. Mi se na to ne smemo srditi, ali reda nije bilo. Sad kako vaša milost svakog seljaka preda se, puštate, i mi smo se promenili i nadzornik je drugčije postao. Sad bar znamo da imamo gospodara. I već koliko su seljaci tvoje milosti zahvalni, ne može se ni izreći. A za vreme tutorstva nije ni bilo pravo gospodara. Svaki je bio gospodar, i tutor gospodar, i Ilić gospodar, i žena mu gospodar, i pisar policijski isto gospodar. Tu smo mi, seljaci, mnogo, mnogo nevolje videli. Neh Ljudov danovo oseti nešto nalik na stid ili na grižu savesti. On pridiže šešir i pođe dalje. Juhvanka, mudrijaš, hoće da proda konja, pročita Neh Ljudov iz notesa i pređe preko ulice prema dvorištu Juhvanke, mudrijaša. Juhvankina kuća beše brižljivo pokrivena slamom, sa spahijskog gumna, i izgrađeno od nove svetlusave jasukove građe, takođe iz pahijske šume, sa dva prozora s crvenim molovanim kapcima i stremom sa nastrešnicom i finom ogradicom od izrezanih dasaka. Tremi kuća behu u redu, ali opšti izgled zadovoljstva i imućnosti koji davaše ta slika kvarila je donekle ostava, dograđena u zavliska vrata s nedovršenim plotom i raskrivenom nastrešnicom koja je nad njom stršila. U isto vreme kada je Neh Ljudov prilazio tremu s jedne strane, s druge strane su dolazile dve seljanke s punom čabricom. Jedna od njih beše žena, a druga majka Juhvanke, mudrijaša. Prva beše jedra, rumena seljanka, s neobično razvijenim prsima i širokim mesnatim jagodicama. Na njoj čista košulja, vezena na rukavima i okovratniku. Ista takva kecelja, nova suknja, obuća džinđuve i kicoški četvrtast ukras na glavi izvezen crvenim pamukom i šljokicama. Kraj obramice nije se ljuljao, već je dobro ležao na njenim širokim i čvrstim ramenima. Lak nabor koji se ogledao na njenom rumenom licu, na liniji leđa u ritmičkom i kretanju ruku i nogu, izražavao je neobično zdravlje i mušku snagu. Juhvankina majka, koja je nosila drugi kraj obramice, beše naprotiv jedna od onih starica koje su izgleda došle do krajnje granice starosti i oronulosti mogućne kod živeće ljadi. Njen kostur na kom beše crna poderana košulja i bezbojno jeleče bio je tako pognut da je obramica ležala više na leđima nego na ramenu. Obe njene ruke sa iskrivljenim prstima kojima se ona grčevito držala za obramnicu bile su nekakve tamno mrke boje. Izgledalo je kao da ih ni ne može više otvoriti. Klonula glava, umotana nekakvim krpetinama, nosila je na sebi najnakaznije tragove sirotinje i duboke starosti. Ispod uzanog čela, izbrazdanog u svim pravcima dubokim borama, mutno su gledala u zemlju dva crvena oka bez trepavica. Jedan žut zub strčao je ispod upale gornje usne i stalno se klimatajući dodirivao katkad oštru bradu.
bore na donjem delu lica i vrata ličile su na neke kesice koje se klate pri svakom pokretu. Ona je teško i promuklo disala, ali bose i iskrivljene noge, iako su se, kako je izgledalo, jedva vukle po zemlji, ipak su se odmereno kretale jedna za drugom. Mlada seljanka, umalo se ne sudareši sa gospodarem, otresito skide čabricu, poniče, pokloni se, zatim uputi gospodaru ispod oka blistav pogled i trudeći se da rukavom vezene košulje sakrije lak osmeh, tupkajući obućom, ustrča u stepenice. Ti, majčice, odnesi obramicu tetka Nastasi, reče ona starici, zaustaviši se na vratima. Skromni mladi spahija strogo ali pažljivo pogleda rumenu seljanku, namršti se i obrati starici, koja beše smežuranim prstima izvukla obramicu i napratila je na rame, pa se pokorno uputila susednoj kući. Je li ti kod kuće sin? Upita gospodar. Starica se poguriši još više, svoj povijani stas, pokloni ih tede da nešto kaže, ali stavi ruke na usta i tako se zakašlja da ne hljudav ne sačeka nego uđe u kuću. Juhvanka je sedeo na klupi u svečanom uglu, pa kad vide gospodara, jurno ka peći, kao da hoće da se sakrije, žurno stavi nekakvu stvar na ležaj i mičeći ustima i očima pribi se u zid kao da hoće da gospodaru napravi put. Juhvanka beše rusokos mladić, 30. godina, suvonjav stasit s mladalačkom šiljastom bradicom, prilično lep, da ne beše nemirnih graorastih očiju koje su neprijatno gledale ispod namrštenih obrva i da je imao dva prednja zuba što je odmah padalo u oči jer su mu usne bile kratke i neprestane u pokretu. Imao je na sebi svečanu košulju s jarko crvenim rubovima, prugaste platene čakšire i teške čizme s naboranim sarama. Unutrašnjost Juhvankine kuće nije bila tako tesna i mračna kao unutrašnjost kuće Čurisove, mada je i u njoj bilo isto onako zagušljivo, zaudaralo na dim i kožuh, i mada su i u njoj bile isto onako bez reda, pobacane seljačke haljine i stvari. Ovde su dve stvari nekako osobito privlačile pažnju. Jedan mali, ulubljeni samovar koji je stajao na polici i crn okvir sa ostatkom prljavog stakla i slikom nekakvog generala u crvenom mundiru koja je visila pored ikone. Nehljudov, pošto je neljubosno pogledao na samovar, na generalovu sliku i ležaj, iz kojeg je, ispod nekakvih polovnih dronjaka, virio kraj lule s bakarnim prstenom, obrati se seljaku. Zdravo, Jelifane, reče, gledajući ga u oči. Jelifan se pokloni, promrlja, Bog vam zdravlja dao vaša svetlosti, izgovarajući posljednju reč osobito nežno, a oči mu začas preleteše preko cele gospodareve prilike, preko sobe, poda i tavana, nigde se ne zaustavljajući, zatim žurno priđe ležaju, skide otuda japunđe i poče ga oblačiti. Što se oblačiš? Upita Nehljudiv sedajući na klupu i očigledno se starajući da koliko može strože gleda Jelufana. Ama vaša svetlost i molim vas, zar se može ovako? Ja čini mi se znam šta je red. Navratio sam do tebe da doznam zašto hoćeš da prodaš konja. Imaš li mnogo konja? I kojeg konja hoćeš da prodaš? Reče gospodar suvo očigledno ponavljajući pripremljena pitanja. Mnogo smo zadovoljeni vašom svetlošću, što ste izvolili da svratite do mene, prostog seljaka, odgovori Juhvanka, bacajući brze poglede na generalovu sliku, na peć, na gospodareve čizme i na sve stvari, sem na Nehljudinovo lice. Mi se uvek Bogu molimo za vašu svetlost. Što ti hoćeš konja da prodaješ? Ponovi Nehljudov jače i nakašlja se. Juhvanka uzdahnu, strese kosu. Pretrče opet očima po kući i kad spazi mačku kako mirno leži na klupi i prede, viknu na nju, šic gade, pa se onda užurbano obrati gospodaru. Konj nije vaša svetlost i ni za šta. Da je, reći ćemo, neko dobro grlo, ne bi ga prodavao, vaša svetlosti. A koliko imaš svega konja? Tri konja, vaša svetlosti. A ždrebadi nemaš? Nego, vaša svetlosti, imam i ždrebe. Hajde da mi pokažeš svoje konje. Jesu li ti u dvorištu?
Razume se, vaša svetlosti, kako mi je naređeno, tako sam vaša svetlost i uradio. Zar bismo smeli mi da ne poslušamo vašu svetlost? Naredio mi je Jakov Iljić. Da, kaže, konje sutra ne puštam na livadu. Hoće knez da ih vidi, pa ih nisam ni pustio. Zar mi da se usudimo da ne poslušamo vašu svetlost? Dok je na Hljudov izlazio, Jufanka uze, sleža je Lulu i baci je za peć. Usne mu se jednako nemirno micahu, sve i kad gospodar ne gledaše u njega. Mršava siva kobilica pabirčila je pod nastrešnicom gnjilu slamu. Dvomesečno dugonogo ždrebe, neke neodređene boje, plavičastih nogu i njuške, ne odvajaše se od njenog mršavog repa, punog čičaka. Na sred dvorišta, žmureći sa zamišljeno pognutom glavom, stajao je trbušast, đogatast konj, po izgledu dosta dobro seljačko kljuse. To li su svi tvoji konji? Ne, vaša svetlosti, nisu. Eno još kobilica i eto ždrebence, odgovori Juhvanka, pokazujući na konje koje gospodar nije mogao ni videti. Vidim, pa koga hoćeš da prodaš? A evo ovog, vaša svetlosti, odgovori on, mašući krajičkom japunđeda, nadremljivo kljuse i neprestano migajući i kriveći usta. Konj otvori oči i leno mu okrenu rep. Pa ovaj ne izgleda star i dobro je konče, reče Nehljudov. Uhvati ga i pokaži mi zube. Vidjet ću ja je li star. Ne mogu ga sam nikako uhvatiti, vaša svetlosti. Celo kljuse ne vredi kopijajke, a prgavo je. I ujeda, i rita se, vaša svetlosti, odgovori Juhvanka, smešići se veoma veselo, izvergajući na sve strane. Koješta, uhvati kad ti kažem. Juhvanka se dugo smeškao, nećkao, i tek kad mu je Nehljudiv ljutito podviknuo, ej, šta ti je? On jurnu pod strehu, donese ular i stade da trči za konjem, plašeći ga i prilazeći mu straga, a ne spreda. Mladom spahiji beše već očigledno dosadilo da to gleda, a možda je hteo i da pokaže svoju spretnost. Ovamo taj ular, reče. Za ime Božje, kako bi vaše svetlost, nemojte, molim. Ali Nehljudov priđe konju pravo s glave i odjedan put ga, uhvatiši ga za uši, povika zemlji tako snažno da se konj, koji beše, kako se pokazalo, vrlo mirno seljačko kljusence, zaklati i poče da stenje, pokušavajući da se otme. Kad Nehljudov vide da je bilo potpuno suvišno ulagati takav napor i kad pogleda na Juhvanku, koji se još uvek smeškao, pade mu na pamet misao, najneprijatnije u njegovim godinama, da mu se Juhvanka ruga i da ga u sebi smatra deranom. On pocrvene pusti konjske uši i bez ulara mu otvori usta i pogleda zube. Očnjaci behu čitavi, čašice pune, što mladi domaćin već sve beše stigao da nauči. Konj dakle beše mlad. Juhvanka za to vreme beše otišao pod strehu, pa videvši da brana leži gde ne treba, diže i uspravi i prisloni uz plot. Dođi ovamo, viknu gospodar s detinjskim ljutitim izrazom na licu i skoro sa suzama nezadovoljstva i ozlojeđenosti u glasu. Šta, zar ovaj konj da je star? Da kako, molim, vaša svetlosti, vrlo je star. Biće mu valjda 20 godina. Drugi konj. Ćuti, ti si lažov i nitkov, jer pošten seljak ne bi lagao. Nema zbog čega, reče Nehljudov gušići se u suzama sržbe koje su mu navirale u grlo. Zašto da se ne bi osramotio i rasplakao pred seljakom. I Juhvanka isto tako ćuti, kao da će sad zaplakati, šmrkao nosem i lagano tresao glavom. Ded, čime ćeš ići na oranje kad ovoga konja prodaš? Nastavljao je Nehljudov, umirivši se toliko da može govoriti običnim glasom. Šalju ti naročito na pešačke radove da ti se konji oporave za oranje, a ti eto hoćeš da prodaš posljednjega. A što je najglavnije, zašto lažeš? Čim se umirio gospodar, umirio se i Juhvanka. Stajao je pravo i još jednako kriveći usta, zverkao čas tamo, čas onamo. Izići ću ja, vaša svetlosti, odgovori, na rad, ne gore od drugih. Ali s čim ćeš da iziđeš? Izvolite biti bez brige, savladaću već posao za vašu svetlost, odgovarao je dalje, vičući na kljuse i terajući ga. Da mi nije novac potreban, za bi ga ja prodavao.
Šta će ti novac? Hleba nema ni mrve, vaša svetlosti, a treba i seljacima dugove vraćati, vaša svetlosti. Kako to hleba da nema? Kako drugi imaju? Imaju oni s porodicama, a ti bez porodice, pa nemaš. Kud se deo? Jeli smo, vaša svetlosti, a sad ni mrvice nema. Konja ću na jesen kupiti, vaša svetlosti. Da se nisi usudio ni da pomisliš da prodaš konja. Šta onda, vaša svetlosti, ako tako bude, kakav će nam to život biti? Hem nema hleba, hem ne smeš ništa ni da prodaš, odgovarao je on sasvim u strahu, kriveći usta, pa onda odjednom baci drzak pogled pravo u lice gospodaru. Znači, treba da se umre od gladi. Pazi se, brajko, povika Nehljudov, bled, osjećajući ličnu ozlojeđenost prema seljaku. Takve seljake kao što si ti, ja neću trpeti, zlo ćeš proći. Volja vaša svetlosti, odgovara ovaj, oborivši oči, sa izveštačno pokornim izrazom. Kad vam nisam skrivio, a čini mi se, ne može mi se nikakva mana prebaciti. Razume se, ako me već vaša svetlost omrznula, onda je sve u vašoj volji. Samo ne znam zašto moram da stradam. Pa evo zašto. Zato što ti je dvorište raskriveno, đubre neiznošeno, plotovi polomljeni, a ti sediš kod kuće i lulu pušiš, a ne radiš ništa, zato što majici svojoj koja ti je dala čitavo gazdinstvo, ni parčeta hleba ne daješ, što puštaš svoju ženu da je tuče i što si doterao tako daleko da je i meni dolazila da se žali. Zaboga, vaša svetlosti, ja i ne znam kakve su to lule, zbunjeno odgovori Juhvanka, koga je izgleda najviše uvredila optužba da puši lulu. Može se za sve čovek nabediti. Eto, sad opet lažeš. Sam sam video. Kako bih ja smeo lagati, vaša svetlosti? Nehljudov učuta i grizući usne stade da hoda tamo amo po dvorištu. A Juhvanka je stojeći na jednom mestu, ne dižući pogled, pratio gospodareve noge. Čuješ, Jelifane, reče Nehljudov detinjskim krotkim glasom, zaustavljajući se pred seljakom i trudići se da prikrije svoje uzbuđenje. Tako se ne može živeti. I ti ćeš sebe da upropastiš. Razmisli dobro. Ako hoćeš da budeš valjan ratar, ostavi se takvog života. Mani se svojih loših navika. Ne laži, ne pijanči, poštuj svoju majku. Da znam ja sve o tebi. Lati se do mazluka, a ne da ideš da kradeš državnu šumu i da se vučeš po krčmama. Razmisli, što dobro tu ima? Ako li ti išta ustreba, dođi k meni. Zamoli ono što ti treba i kaži zašto ti treba. Ne laži, već reci celu istinu, a ja ti neću odbiti ništa što sam kadar da učinim. Zaboga, vaša svetlosti, mi, čini mi se, možemo da razumemo vašu svetlost, odgovori Juhvanka smeškajući se, kao tobože da je potpuno shvatio svu lepotu gospodareve šale. Taj osmeh i taj odgovor ubiše u Nehljudovu svaku nadu da bi mogao seljaka dirnuti i lepim rečima ga vratiti na pravi put. A sem toga, sve mu se činilo da njemu, gospodaru, i ne doliči da nagovara svog seljaka i da sve što je govorio nije ni izdaleka ono što bi trebalo da kaže. Tužno pognu glavu i iziđe u trem. Starica je sedela na pragu i glasno stenjala, kako je izgledalo, kao u potvrdu gospodarevih reči koje je čula. Evo vam za hleb, šanuo je na uho, Nehljudov stavio je novčanicu u ruku. Samo kupuj sama, a ne da daš Juhvanki, jer će ga propiti. Starica sa košatom rukom uhvati za dovratak da ustane i beše se spremila da zahvali gospodaru, zaklima glavom. Ali dok ona ustade, Nehljudov beše na drugoj strani ulice. Davidka Beli molio je hleba i kolja. Beše zabeleženo u knjižici posle Juhvanke. Pošto je prošao nekoliko dvorišta na zaokretu u poprečnu ulicu, Nehljudov srete svog upravnika Jakova Alpatića, koji beše već izdaleka ugledao gospodara, skinuo kapu od mušeme, izvadio maramu od fulara i počeo da briše puno crveno lice. Pokri glavu, Jakove, Jakove, pokri glavu kad ti kažem. Gde ste izvolili biti, vaša svetlosti? Upita Jakov, zaklanjajući se kapom od sunca, ali je nestavljajući na glavu. Bio sam kod mudrijaša. Reci, molim te,
Šta mu bi da je onakav postao? Upita gospodar idući dalje ulicom. A šta je, vaše svetlosti? Odvrati upravnik, koji je išao za gospodarom na pristanom razmaku i metnuši kapu na glavu gladio brke. Kako šta je? On je potpun nitkov, lenština, lopov, lažov, majku svoju kinji i izgleda da je već toliko ogrezao u nitkovluku da se nikad ni popraviti neće. Ne znam, vaše svetlosti, kako vam se tako učinio? I žena mu, prekide gospodar upravnika, izgleda neka vrlo gadna osoba. Starica ide obučena da ne može biti jadnije, nema šta da jede, a ona nakinđurena. A i on isto tako. Šta da radim s njim, zbilja ne znam. Jakov se primetno zbuni kad nehljudo poče o Juhvankinovoj ženi. Pa šta? Ako se on već toliko srozao vaša svetlosti, poče on, onda treba naći načina. Istina, u sirotinje je kao i svaki inokasan seljak, ali se on ipak koliko toliko pazi, ne zapušta se kao drugi. On je pametan seljak, pismen i onako čestit izgleda. Kad se ubire poreza s duša, on uvek ide. A bio je za mog vremena 3 godine starosta i nije mu takođe ništa primjećeno. Pre 3 godine tutor ga je izvoleo smeniti, a on je i na kuluku bio ispravan. Manj, kad je živeo u gradu na pošti, napije se po neki put, pa treba tražiti neki način. Dogodi se tako, raspusti se. Onda mu podvikneš, pa se on opet opameti. I njemu dobro, i u kući sloga. A kako vam, dakle, te mere, nije to volje upotrebljavati, onda ja više ne znam šta da radimo s njim. On se zbilja jako srozao. Nije da vidite ni za vojsku, jer kako ste izvoleli opaziti, nema 2 zuba, davno ih je Hotimice polomio. Pa i nije sam on, dozvolite da vam kažem, što ni od čega ne zazire. Ostavi ti to, Jakove, odgovori Nehljudov, smeškajući se ovlaš. O tome smo nas dvojice već govorili i govorili. Ti znaš šta ja o tome mislim. I ma šta ti sad meni govorio, ja ću opet uvek isto misliti. Razume se, vaša svetlost, i sve to vi već znate, reče Jakov, sležući ramenima i posmatrajući ostraga gospodara, sa izrazom kao da ono što on vidi ne obećava nikakva dobra. A što se izvolite brinuti radi starice, ne vredi, nastavljao je. Ono istina, ona je podigla siročad, odhranila i oženila Juhvana i tako dalje. Ali to je uopšte kod seljaka tako. Kad majka ili otac predaju sinu domazluk, onda su domaćin sin i snaha, a starica već mora sama sebi hleb da zarađuje kako zna i kako može. Oni da bome nemaju tako nežnih osjećanja, ali je tako, eto, uobičajeno uopšte kod seljaka. Zato sam, eto, i slobodan da vam izložim da vam je starica uzalo dosađivala. Starica je pametna i domaćica, ali šta da dosađuje gospodaru radi svake trice? Pa neka se sa snahom i posvađala, neka ju je ona možda i gurnula, ženska posla. Bolje da su se opet pomirile, nego da vam dosađuju. Vi onako sve izvolite i suviše srce uzimati, govorio je upravnik sa izvesnom nežnošću i ishodljivo gledajući gospodara, koji je ćuteći krupnim koracima išao ispred njega uz ulicu. Izvolite li kući? Upita on. Ne, idem ka Davidki Belom ili Jarcu, kako mu beše nadimak. I to vam je, reći ću vam, takođe sorta. Sav taj Jarčev soj vam je takav, ma šta s njim radio, ništa ne pomaže. Juče sam se provozao po seljačkim njivama, a kod njega ni heljda još nije posejana. Šta da čovek radi s takvim svetom? Pa da bar starac sina malko pouči, ali i on je isti takav, ni za sebe ni za spahisko, sve kao da valja panj preko klade. Šta sve nismo s njim radili, i tutor, i ja, i u policiju ga slali i kod kuće ga kažnjavali, onako kao što vi ne izvolite odobravati. Koga, zar starca? Starca, koliko puta ga je tutor i pred čitavim zborom kažnjavao? I hoćete li verovati, vaša svetlosti, da bi makar išta, strese se, ode pa opet sve po starom? A Davidka je, mora vam reći, miran seljak i pametan. Ne puši, ne pije. Da vidite, objašnjava Jakov. A eto,
gori od drugog pijanice. Jedino ako ode u vojsku ili u koloniste, druge mu nema. Takav vam je sav taj Jarčev soj. I Matrijuška, onaj što sa slugama živi. I ona je od njihove porodice, takav isti prokletnik. Ja vam, dakle, ne trebam više vaša svetlosti, dodade upravnik, primjetivši da ga gospodar ne sluša. Ne, možeš ići, rasejano odgovori Nehljudov i uputi se Davidki Belome. Davidkine kuća je stajala usamljena i nahirena na kraju sela. Oko nje ne beše ni dvorišta, ni ostave, ni ambara. Samo neke prljave štalice za stoku behu prislonjene uz nju s jedne strane. S druge strane beše nabacano pruće i grede spremljene za dvorište. Na mesto gde je nekada bilo dvorište rastao je visok zelen korov. Kraj kuće ne beše nikog sem jedne svinje koja je grohtala ležeći u blatu pored praga. Nehljudov zakuca na razbijen prozor, ali kako mu se niko ne odazva, priđe tremu i viknu: domaćini! I na to se niko ne odazva. On prođe trem, zaviri u prazne štalice, pa uđe u otvorenu kuću. Stari crveni pevac i dve kokoške šetahu se po podu i klupama, šepureći se i lukajući noktima. Kad ugledaše čoveka, oni se sa očajnim kokodakanjem i s raširenim krilima baciše na zideve, a jedna kokoška se pope na peć. Izba od šest aršina beša sve ispunjena. Peć s polomljenim čunkom razboj, koji mada je bilo letnje vreme, ne beše iznesen, i pocrnili sto sa iskrivljenom napuklom daskom. Mada je napolju bilo suvo, pored praga ipak beše jedna prljava lokva, koja se za vreme prošle kiše nakupila od vode, što je probijala kroz krov i tavan. Ležaja ne beše. Teško je bilo verovati da je ovo mesto nasanjeno. Toliko je ta koliba iz polje i iznutra izgledala skroz zapuštena i neuredna, pa ipak je tu živeo Davidka Beli sa svojom porodicom. Ovog časa i pored sve žege junskog dana, Davidka čvrsto spavaše, šćućuren u uglu peći, umotan preko glave u kožuh. Uplašena kokoš koja se beše popela na peć, još uvek nemirna od pravog straha, šetala se po Davidkinim leđima, ali ga nije mogla razbuditi. Ne videći nikoga u izbi, Nehljudov već htete da iziđe, kada jedan dug, vlažan uzdah odade domaćinovo prisustvo. Hej, ko je to tamo? Povika gospodar. Speći se začuješ jedan otegnut uzdah. Ko je tamo? Odi ovamo. U odgovor na gospodarev uzvik začu se opet jedan uzdah, neko mumlanje i glasno zevanje. Hej, šta je tebi? Na peći se nešto poče lagano da miče. Ukaza se kraj opinjalog kožuha. Spusti se jedna velika noga u poderenom likovom opanku, zatim druga i najzad se ukaza čitava prilika Davidke Belog, koji je sedeo na peći i leno i nezadovoljno trljao oči krupnom šakom. On lagano saže glavu, zevnu, pogleda po izbi, pa kad vide gospodara stade da se okreće nešto brže nego pre, ali ipak još uvek tako lagano da je Nehljudov stigao da triput prođe od barice do razboja i natrag, a Davidka je još silazio s peći. Davidka Beli beše zaista beo, i kosa, i telo, i lice, sve mu beše vanredno belo. Bio je visoka rasta i veoma debeo, ali debeo kako to bivaju seljaci, to jest ne po trbuhu, nego u telu. Njegova debljina beše ipak nekako mekana, nezdrava. Na njegovom prilično lepom licu sa otvoreno plavim mirnim očima i sa širokom punom bradom video se kao neki pečat bolešljivosti. Ne beše na njemu ni preplanulosti, ni rumenila, celo beše nekako bledo, žućkasto, s lakim ljubičastim prilivom oko očiju i kao utopljeno u salu ili otečeno. Ruke mu behu naduvane, žućkaste, kao ruke ljudi koji boluju od vodene bolesti, a obrasle tankim belim dlačicama. Beše se tako uspavao da nikako ne mogoše sasvim da otvori oči i da stoji mirno, ne klateći se i ne zevajući. Ej, kako te nije stid, poče Nehljudov, da spavaš u po bela dana, kad treba gazdinstvo da podižeš, kad hleba nemaš. Čim se Davidka rasani i poče da shvata da pred njim stoji gospodar,
On prekrsti ruke ispod trbuha, obori glavu i nagnuje malo na stranu, pa se ne micaše nijednim delom tela. Ćutao je, ali izraz njegovog lica i položaj čitavog tela kao da govorahu: "Znam, znam, nije mi prvi put da to slušam. Hajde, tucite me već, ako se mora, podneću ja." On je izgleda želeo da gospodar prestane da govori i da ga što pre izudara, čak da ga jako izudara, po naduvenim obrazima, samo da ga što pre ostavi na miru. Pošto je opazio da ga Davidka ne razume, nehljudov raznim pitanjima poče da se trudi, da izvuče seljaka iz njegovog strpljivo pokornog ćutanja. "Zašto si mi tražio građu, kad ti evo građe leže već čitav mesec i to baš u najslobodnije vreme, leži onako, šta?" Davidka je uporno ćutao i nije se micao. "Hajde, odgovaraj." Davidka promumla nešto i žmirnu svojim belim trepavicama. "Treba, bratac, da se radi. Ako ne radiš, šta će od tebe biti? Eto, sad hleba nemaš. A zašto sve to? Zato što ti je zemlja loše uzorana i preorana i što nije u pravo vreme zasejana. Sve zbog lenosti. Ti tražiš od mene žito. Hajde, reci mi. Neka ti i dam, jer ne mogu pustiti da umreš od gladi. Ali ovako ti posao ništa ne valja. Čije žito da ti dam? Šta ti misliš? Čije? Odgovaraj, čije žito da ti dam?" Navaljivao je s pitanjima Nehljudov. "Spahijsko," promrlja Davidka, bojažljivo podižeći upitan pogled. "A spahijsko otkuda je? Razmisli sam. Ko je za njega njivu uzorao, predrljao? Koga je posejao, požnjeo? Seljaci, je li tako? Pa eto, vidiš. Ako se već spahijsko žito razdeje seljacima, treba više dati onima koji su za njega više se i trudili, a ti si najmanje od svih radio. Na tebe se tuže i kod kuluka od svih najmanje, a spahijskog žita tražiš najviše. Što da se tebi daje, a drugima ne? Da kad bi svi kao ti ležali po trbuške, poskapavali bismo svi, koliko god da nas je na svetu. Raditi treba, bato, a ovo ovako ništa ne valja. Čuješ li, Davide?" "Čujem," lagano procedi on kroz zube. Utoliko promače pored prozora glava jedne seljanke, koja je nosila platno na poluzi, i čas kasnije uđe u kuću Davidkina majka, žena od svojih 50 godina, visoka, veoma sveža i otresita. Njeno lice, izrovano tragovima boginje i borama, nije bilo lepo, ali njen pravi i čvrst nos, stisnute fine usne i žive sive oči izražavahu pamet i energiju. Njena uglasa ramena s pljoštene grudi, suve ruke i razvijeni mišići na crnim bosim nogama svedočili su da je ona već davno prestala da bude žena i sad je samo radnica. Ona odlučno stupi u kuću, zatvori vrata, povuče suknju i ljutito pogleda sina. Nehljudov hte da nešto da je kaže, ali se ona okrete od njega i stade se krstiti prema crnoj drvenoj ikoni koja je virila iza razboja. Pošto je to svršila, popravi prljavu kockastu maramu kojom je bila ubrađena, pa se duboko pokloni gospodaru. "Neka vam je srećan Hristov praznik, vaša svetlost," i reče. "Neka te Bog sačuva, oče naš." Kada Vitka ugleda majku, on se primetno zbuni, pogori malo leđe i još više povi vrat. "Hvala, Arina," odgovori Nehljudov. "Baš sad sam s tvojim sinom razgovarao o vašem gazdinstvu." Arina, ili kako je seljaci behu još devojkom prozvali, Ariška, burlak, nasloni bradu na desnu šaku, a desni lakat podupri levom rukom. Pa ne sačekaš i šta će joj reći gospodar, poče da govori tako oštro i glasno da se sva koliba ispuni zvukom njenog glasa, te se čovjeku s polja moglo činiti da odjednom govori nekoliko ženskih glasova. "Šta ćeš, oče moj rođeni, šta vredi s njim pričati? Ta on ne može ni da govori kao čovek. Eto ga stoji kao zvekan," nastavljala je, prezirvo pokazujući glavom bednu masinu Davidkinu priliku. "Kakav moj domazluk, baćuška vaša svetlosti, mi smo golje. Nema gorih od nas na čitavom tvom spahiluku. Ni za sebe, ni za spahiju, sramota. A sve je on dotle doterao. Rodili smo ga, hranili, pojili, jedva smo čekali da nam momak doraste. Eto smo i dočekali. Hleb ždere, a posla od njega kao da od ovog gnjilog panja ode. Sve bi samo da leškari na peći.
Ili ovako stoji češka tikvu, svoju glupavu, reče rugajući se sinu. Bar da ga ti, oče, hoćeš zastrašiti malo, ja već i sama molim, kazni ga kumim te gospodom Bogom, ili ga pošalju u vojsku, svejedno, ne mogu više ovako s njime, pa to ti je. Kako te nije grehota, Davidka, da do ovoga dovedeš rođenu majku, reče Nehljudov seljaku s prekorom. Davidka se i ne pomače. Dobro, onda je recimo čovek bolestan, nastavljala je Arina istom žustrinom i uz iste pokrete. Ali eto, čovek prosto ne može da ga gleda, nadova se eto kao mlinarsko krme. Imao bi, mislim, čime razmahnuti, ovako zadrigao, ali eto, neće, propada, tako na peći zaludnik. Lati li se čega, bolje da ga moje oči ne gledaju, dok se digne, dok se okrene, dok što, govorila je ona, otežući svaku reč i nespretno klateći tamo amo svoja uglasta ramena. Eto onomad otišao starac sam u šumu po pruće, a njemu naredio da kopa jame, al hoćeš, nije lopate ni rukom dohvatio. Ona začuda za trenutak. Urnisao me sirotu, vrisnu na jedan put, razmahnu rukama i s pretećim pokretom priđe sinu. Eh, njuško glatka ne valjala, Bože mi oprosti. Ona se prezirao i u isto vreme s očajanjem okrete od njega, pljunu i opet se obrati gospodaru i nastavi da mlatara rukama, s istim zanosom i sa suzama u očima. Da sve ja sama, hranitelju naš, čovek mi je bolestan, star, pa ni od njega koristi nikakve, a ja sve sama pa sama, kamen, i taj bi pukao, bar da mi je umreti, lakše bi mi bilo, svemu bi bio kraj. Ubio bi me Nitkov. Oče naš, ne mogu više ovako. Snahu mi je posao ubio i mene će. Kako te ubio? S nepoverenjem upita Nehljudov. Od te gobe, hranitelju, tako mi Boga, propala. Doveli smo je preklane iz Baburina, nastavljala je odjednom zamenivši svoj ozlojeđen izraz nekim suznim, žalostivim. Beše žena mlada, sveža, mirna, rođeni moj. Kod kuće, kod svog oca, devojka živela u nezi, nije nikakve oskudice videla. A kako je k nama došla, kako se s našim radom upoznala, i na kuluk, i kod kuće, i svuda, ona i ja, i niko živi više. Ali šta ja? Ja sam žena vična, ali ona još trudna, oče moj rođeni, pa se na nju svaka nevolja navali. A sve radi, pa radi. Preko snage, eto, pa se tako sirota i presekla. Letos u Petrovdanu, još na nesreću, rodi dečkića, a hleba nigde, jeli smo pogde što, tamo pogde, što, oče, rođeni moj, u toliko stigoš i radovi hitni, te ti njoj tu i mleko presahne. Detence prvo, kravice nemamo, a i naša seljačka posla, gde da mi dete s flašicom podignemo, pa zna se, ženska glupost, usled toga stade još više da se kinji. A kad dete umre, ona udari od žalosti da kuka te kuka, da nariče te nariče. Ovamo beda, onamo posao, sve gore i gore. Tako i presvisnu, jadnica, letos o gospojini i umre. On ju je u grob oterao, zver, opet će ona sa očajnikom, zlobom gledajući sina. A evo, šta sam te htela zamoliti vaše svetlosti, nastavi posle kratkog ćutanja lakšim glasom i klanjajući se. Šta, rasejano upita Nehljudov, još uzbuđen njenom pričom. Eto, on je još mlad čovek, a ja opet kakva sam radnica, danas sam živa, a sutra me nema. Kako će on bez žene? Neće od njega nikad biti ratar. Nađi nam nekakva leka, oče naš, rođeni. Hoćeš biva da ga ženiš? Pa šta, to nije loše. Smiluj nam se, ko Boga te molimo, vi ste nam i otac i majka. I davši svom sinu znak, ona se zajedno s njime sruči pred noge gospodaru. Zašto padaš na kolena? Progovori Nehljudov, pa je uhvati za ramena i podiže. Zar mi ne možeš ovako reći? Ti znaš da ja to ne volim. Ženi sina, molim te, bit će mi vrlo milo. Pa, ako si na kakvu mladu namerila? Starica se diže i stade rukavom da briše suve oči. Davidka je radio po njenom primjeru i pošto protrlja oči naduvenom šakom, ostade u istom strpljivo pokornom stavu
i slušaše šta govori Arina. Ima mladih kako da ih nema, eto, Vasjutka Bihejkina, valjana devojka, ali bez tvoje volje ne bi pošla. Zar ne pristaje? Ne, hranitelju, ako bi bilo po pristanku. E onda šta da radim? Siliti je ja ne mogu. Potražite drugu, ako nema kod nas, potražite tuđu. Ja bih je otkupio, samo ako hoće po dobroj volji, a na silu se udavati ne može. Nema ni zakoni ni takvoga, a i greh je to veliki. Eh, hranitelju, da zar je to moguće, kad vidi naš život i našu sirotinju, da pođe po dobroj volji? Ni najgora ne bi takvu bedu na se primila. Koji bi seljak dao devojku u našu kuću? Ne bi je dao ni očajnik. Ta mi smo golje, puka sirotinja. Jednu su, reći će, skoro glađu umorili i moji to isto čeka. Ko će da da, dodade ona s nepoverenjem klimajući glavom. Promisli vaša svetlosti. Pa šta ja tu mogu? Pomozi kako znaš, rođeni, ubedljivo ponovi Arina. Šta da radimo? Šta ja tu mogu da pomognem? Ni ja ne mogu u tom slučaju ništa za vas da uradim. Pa ko da nam pomogne ako ti nećeš, reče Arina, oborivši glavu i sa izrazom tužne nedoumice šireći ruke. Eto, šta ste tražili, naredit ću da vam se izda, reče gospodar posle kratkog ćutanja, za vreme koje ga je Arina uzdisala, a Davidka joj sekundirao. I više za vas ne mogu učiniti. Neh Ljudov iziđe u trem. Majka i sin pođoše za gospodarem, klanjajući se. Oh, sirotinjo moja, reče Arina, uzdišeći teško. Ona se zaustavi i ljutito odmeri sina. Davidka se odmah okrete i umače kroz vrata na drugoj strani, teško podižući preko praga svoju debelu nogu u ogromnom prljavom likovom opanku. Šta da radim s njim, oče? Nastavi Arina da pita gospodara. Eto, sam vidiš kakav je. Nije da vidiš rđav čovek, nije pijenica, miranje. Malo dete ne bi uvredio, greh bi bio da lažem. Ne može mu se ništa loše prebaciti, a sam će Bog znati šta se to s njim desilo, pa poslede samom sebi zlotvor. Ta i njemu je to teško. Hoćeš li mi, baćuška, verovati, srce mi se cepa kad ga gledam kako se muči. Kakav je da je, pod srcem sam ga nosila. Žao mi ga je, još kako mi ga je žao. Nije on da bi na priliku nešto protiv mene ili oca ili protiv vlasti uradio. Bojažljiv je seljak on. Što se kaže, kao malo dete, kako će on bez žene? Razmisli o nama, hranitelju, ponovi ona. Hoteći očigledno da zagladi rđav utisak što su ga za njene grdnje mogle učiniti na gospodara. Ja sam, baćuška, vaša svetlosti, šaptala je ona dalje u poverenju, i razmišljala i dovijala se svako jako i nikako se ne mogu dosetiti zašto je ovakav. Nema druge, bit će ga zli ljudi pokvarili, ona začuta na časak. Da mi je naći čoveka, moglo bi ga se izlečiti. Kakve budalaštine pričaš ti, Arina? Kako se može čovek pokvariti? E, oče moj rođeni, pokvare tako da čovek nikad ni do veka, ni više čovek. Malo li je rđavih ljudi na svetu, iz pakosti. Uzmu pa izvade čoveku šaku zemlje kud je prošao, ili tako što god, pa zadoveka nije ni za što. Mnogo li treba da čovek zgreši? Ja nešto premišljam. Kako bi bilo da dođem do starca Dunduka, onog što živi u Vorobjovki? On zna svakojake čudotvorne reči, i trave poznaje, i uroke skida, i krsta vodicu pušta, ne bi li manj on pomogao, govoraše starica. Ko zna, možda bi ga i on izlečio. Ovo je, evo, sirotinja i neznanje, premišljao je mladi Spahija, grabeći kroz selo naniže, krupnim koracima, tužno pognuši glavu. Šta da radim s njim? Da ga ostavim ovako? Ne mogu ni radi sebe, ni radi primjera za druge, pa ni radi samog njega ne mogu, mislio je u sebi, brojeći sve te razloge na prste. Ne mogu ga gledati ovakvoga, ali kako da ga izvučem? On mi upropašćuje moje najbolje gospodarske planove. Ako seljaci ostanu ovakvi, moje težnje se nikada neće ostvariti, pomisli ljut i ozlojđena seljaka što mu ruši planove.
da ga pošaljem u koloniste, kako kaže Jakov, šta koristi ako on sam beži od svog sobstvenog dobra, ili da ga dam u vojsku. Najbolje, tako ću ga se bar osloboditi i još ću za njega dobiti kakvog dobrog ratara, rezonovao je. Sa zadovoljstvom je primišljao o tome, ali mu u isto vreme neka nejasna svest govoriše da razmišlja samo jednim krajem pameti i da tu nešto ne valja. Stade, čekaj, o čemu sam to razmišljao, reče sam u sebi. Da, u vojsku, u koloniste. Zašto? On je dobar čovek, bolji nego mnogi drugi. A otkud ja da znam, da ga pustim na slobodu, pomisli. Razmatrajući stvar sad, ne više kao pre, jednim krajem pameti. Nije pravično, pa i nemoguće je. Ali odjednom upade na pamet nešto što ga veoma obradova. On se osmehnu kao čovek koji je rešio težak zadatak. Uzet ću ga sebi, pomisli, sam ću da ga nadgledam i da ga blagošću, savetima i odabiranjem posla navikavam na rad i da ga popravljam. Tako ću i uraditi, s veselim samozadovoljstvom pomisli Nehljudov, pa se prisjeti da još treba da svrati bogatome seljaku Dutlovu i uputi se prema visokoj i velikoj kući s dva dimnjaka, koja se nalazila nasred sela. Kad joj se beše primakao, on se kod susedne kuće sudari s jednom visokom, 40-godišnjom, skromno odevenom ženom, koja mu iziđe u susret. Srećan praznik, paćuška, pozdravi ga žena bez ikakvog snebivanja, zaustavi se kraj njega i prijatno mu se smeškaše i klanjaše. Zdravo, hraniteljko, odgovori on. Kako si? Ja pošao, eto, k tvom susedu. Ako, baćuška, vaša svetlosti, lepo, a zašto k nama ne izvolite, da znate kako bi se moj starac obradovao? Pa dobro, svratit ću, da se malo porazgovaramo, hraniteljko. Je li ovo tvoja kuća? Jest, baš ova, baćuška. I dojkanja potrča napred. Nehljudov pođe u stopu za njom, u trem, sede na burence, izvadi cigaretu i zapali je. Tamo je vrućina, bolje da ovde posedimo da porazgovaramo, odgovori on dojkinji, koja ga je zvala da uđe u kuću. Dojkinja beše još sveža i lepa žena. U crtama njenog lica, a osobito u velikim crnim očima, beše mnogo sličnosti s gospodarovim licem. Ona sklopi ruke pod keceljom i poče da razgovara sa Spahijom, gledajući ga smelo i neprestano vrteći glavom. Šta je, baćuška? Zašto ste to namerili da izvolite ka Dutlovu? Eto, hteo bi da mu izdam nekih 30-desetina zemlje u najam, pa neka vodi svoj domazluk, a zatim kupio bih neku šumu ortački s njime. Para ima, pa što da mu leže za badava? Šta misliš ti o tome, hraniteljko? Pa može, zna se, baćuška. Dutlovi su jaki ljudi, bit će valjda prvi na čitavoj tvojoj baštini, odgovaraše dajkinja mašući glavom. Letos je podigao još jednu kuću od svoje građe, gospodaru nije dosađivao. Samih konja, sem ždrebadi i godišnjaka, imaće na 6 trojki, a marve, krava i ovaca, kad ih sliva da doteraju, pa iziđe žena da ih uteraju, zaglave kapiju, čudo jedno. Pa i pčela ima oko 200 košnica, ako ne i više. Jak je to gazda, a mora biti i para u njega. A šta misliš, koliko će imati novaca, upita gospodar. Kažu ljudi, a možda i iz pakosti, zna se već, da starac ima dosta para, ali on o tome neće da govori. Pa ni sinovima se ne poverava, a mora biti da ima. A što se ne bi počeo baviti šumom? Zar od straha da mu se ne dozna za pare? Pre 5 godina se beše isto tako uhvatio u neke livade s pokućerom, škalikom, ortački pomalo, pa mu škalik podvalio, štali, i tako starcu propalo nekih 300 rubalja, od to doba se manuo. Pa i kako da nisu na svom mestu, baćuška, vaša svetlosti, nastavljala je dojkinja. 3 su zemlje u njih, porodica velika, svi radnici, pa i starac je nema šta, ne možemo se ništa zameriti, valjan domaćin. Sve mu ide od ruke, svet se prosto divi, i u žitu, i u konjima, i u marvi, i u pčelama, i u deci, svud ga sreća služi. Sad je sve poženio, pre je dovodio naše kmetske, a sad je eto
Iljušku oženio slobodno mladom, sam ju je otkupio i ona je ispala dobra žena. A kako oni živeli složno, upita gospodar. Čim ima kuća pravog starešinu, mora biti i sloge. Ono, iako su dutlovi, zna se, ženska posla. Mlade se iza peći izlaju, izlaju, ali starac sve drži u rukama i sinovi su složni. Dojkinja malo počuta. Sad starac hoće, pričaju, da namesti za starešinu u kući najstarijeg sina, Karla. Ostario sam, kaže, već meni je mesto kod pčela. Ono jest, Karl je dobar ratar i uredan seljak, ali opet neće nikad biti domaćin kao starac. One pameti u njega nema. Pa eto, možda će se Karl hteti pozabaviti i njivama i šumom. Šta ti misliš? Upita gospodar, hoteći da dozna od dojkinje sve što ona zna o susedima. Teško da će baćuška, nastavi dojkinja. Starac sinu nije pare poveravao. Dok je stari živ i dok su mu pare kod kuće, sve će taj svojom glavom da odlučuje, a oni i onako većinom kočijaše. A starac ne bi pristao. Pobojaće se. Čega da se boji? Ama baćuška, kako bi se usudio kmet jedan spahijski da svoje pare oglasi? Ne lezi vraže, desi se nešto i odeše mu sve pare. Eto, s pokućarem je bio ušao u poslove, pa se prevario. Kud bi on s njime na sud išao? Tako mu i propadaše pare, a već sa spahijom bi zaglavio konačno. Ali od toga, rečeno je Hljudov crveneći, zbogom, hraniteljko, zbogom, baćuška vaša svetlosti, blagodarimo vam ponizno. Kako bi bilo da idem kući, pomisli Nehljudov, prilazeći dutlovljevoj kapiji sa osjećanjem neke neodređene tuge i moralnog zamora. Ali u tom je Škripić otvorio pred njim novu daščanu kapiju i ukazao se na njoj lep, rumen, plavokos mladić od svojih 18 godina u kočijaškom modelu, vodeći za sobom trojku čvrstih, još oznojenih kosmatih konja, koji je otresito zabacio svetlu kosu i poklonio se gospodaru. Je li otac kod kuće Ilija? Upita Nehljudov. Eno ga na uljaniku, iza dvorišta, odgovori momak, izvodeći jednog po jednog konja kroz polu otvorenu kapiju. Ne, moram ostati dosledan. Predložit ću mu, uradit ću šta od mene zavisi, pomisli Nehljudov, pa pošto propusti konje da prođu, uđe u prostrano dutlovljevo dvorište. Videla se da, tek što su iz dvorišta izvezli đubre, zemlja beše još crna, vlažna, a mestimice, osobito oko vratnica, leželi su crveni, vlaknasti pramenovi. U dvorištu i ispod visokih nastrešnica beše poređeno mnogo taljiga, plugova, saonica, košnica, buradi i raznovrsnih seoskih stvari. Golubi preletahu i gukahu u senci pod širokim temelitim gredama, osjećao se zadah đubreta i katrana. U jednom uglu Karl i Ignjat nameštahu nov jastuk na velikim okovanim taljigama za tri konja. Sva tri dutlovljava sina bila su vrlo slična. Najmlađi Ilija, koga je Nehljudov sreo na kapiji, nije imao brade, bio je nešto manje grasta, rumeniji i lepše odeven nego starija braća. Drugi, Ignjat, beše nešto veći, crnji, imao je šiljastu bradu i mada je i on bio u čizmama, kočijaškoj košulji i filcanom šeširu, ipak nije izgledao onako svečano i bezbrižno kao mlađi brat. Najstariji Karl bio je još većeg rasta, nosio je likove opanke, sivi kaftan i košulju bez poruba, imao je punu riđu bradu i izgledao ne samo ozbiljan, nego skoro natmuren. Zapovedite li da vam pošaljemo oca, vaša svetlosti, reče on, prilazeći gospodaru i klanjajući se ovlaš i nespretno. Ne, ja ću otići sam do njega na uljanik, pogledat ću kako je to tamo uredio, a s tobom treba nešto da razgovaram, reče Nehljudov, odlazeći na drugu stranu dvorišta kako Ignjat ne bi mogao čuti ono o čemu je hteo da razgovara sa Karlom. Samopouzdanje i neka gordost koja se opažala u svim postupcima te dvojice seljaka, pa ono što mu je ispričala dojkinja, toliko je zbunjivalo mladog gospodara, da mu je teško bilo da odluči da razgovara s njima o predstojećem poslu.
Osećao se nekako kao kriv i činilo mu se da će mu biti lakše da razgovara s jednim bratom, a da drugi to ne čuju. Karl se kao začudi što ga gospodar odaziva u stranu, ali pođe za njim. Evo šta je, počene Hljudov, zapinjući. Hteo sam da te upitam, imate li mnogo konja? Našlo bi se oko 5 trojki, a ima i ždrebadi, odgovori neusiljeno Karl, češkajući se po leđima. Braća ti poštu voze, jeli? Teramo poštu na 3 trojkama, a Iljuška je ono kočijašio, tek što se eno vratio. Pa da li vam se to isplati? Koliko možete toga da zaradite? Ama kako isplati vaša svetlosti? U najboljem slučaju možemo se s konjima prehraniti i na tome Bogu hvala. A zašto se onda čega drugog ne latite? Mogli bi eto šume kupovati ili uzimati zemlju u najam. Ono jest da, Bog me, vaša svetlosti, zemlja bi se mogla uzeti u najam, kad bi je gde s ruke bilo. Dakle, evo što ću da vam predložim. Mesto da kočijašite, da bi se mogli tek prehranjivati, bolje uzmite od mene 30 desetine zemlje u najam. Daću vam ceo onaj klin iza sapova, pa uredite veliki domazluk. I Nehljudov, zanesen svojim planom o seljačkoj farmi, koji je toliko puta sam u sebi ponavljao i o njemu razmišljao, poče već bez zapinjanja da objašnjava seljaku svoju tezu o seoskoj farmi. Karl je veoma pažljivo slušao gospodareve reči. Mi smo mnogo zadovoljni vašom milošću, reče on, kad Nehljudov učita i pogleda u njega očekujući odgovor. Zna se, nema tu ničeg lošeg. Bolje se seljaku zemljom baviti, nego se sa kamđicom voziti. Ide čovek među tuđi svet, vidi koje kakve ljude. Razmazimo se tako. Najbolje je za seljaka čoveka da zemlju radi. Pa šta ti misliš? Dok je otac živ, šta ja mogu da mislim, vaša svetlosti? Njegova volja. Isprati me do Uljanika, porazgovarat ću s njim. Izvolte ovamo, reče Karl, lagano se krećući prema zadnjoj šupi. On otvori oniska vrtašca koja su vodila u Uljanik, pa pošto je propustio gospodara i zatvorio za njim, priđe Ignjatu i ćutići se lati ostavljenog posla. Nehljudov se saže i ispod senovite strehe prođe kroz niska vratašca na Uljanik, koji se nalazio iza dvorišta. Uzan prostor, ograđen retkim plotom pokrivenim slamom, bio je sav preplavljen vrelim blistavim zracima junskog sunca, kao i košnice, simetrično poređene i pokrivene otpacima od dasaka i okružene zlačenim pčelama koje su oko njih zujele. Ugažena stazica vodila je od vrata prema sredini Uljanika, gde je stojao stup sa ikonicom u metalnoj opravi, koja je jarko blistala na suncu. Nekoliko mladih lipa skladno je podizalo svoje kudrave krune iznad slamovog krova susedne kuće, a lak šum njihovog tamno-zelenog svežeg lišća slivao se sa zujenjem pčela. Sve senke od pokrivene tarabe, od lipa i od košnica pokrivenih daskama padahu u crne i kratke na sitnu čupavu travu koja je rasla između košnica. Starčeva, omalena, pogrbljena prilika sa nepokrivenom sedom ćelavom glavom koja se blistala na suncu, videla se ispod lipa, pored vrata daščanog vajata, pokrivena novom slamom. Kad ču da vrata škrinuše, starac se osvrte, pa brišući krajem košulje svoje znojeva u preplanulo lice i smeškajući se krotko i veselo, pođe u susret gospodaru. U pčelinjaku je bilo tako prijatno, veselo, tiho i prozračno. Pojava sedog stačića s gustim zrakastim borama oko očiju i nekakvim širokim papučama obuvenim na bose noge, koji smeškajući se dobroćudno i zadovoljno od geguca da pozdravi gospodara na svom isključivom posjedu, beše toliko prostodušno umiljata da Nehljudov smesta zaboravi teške utiske današnjeg jutra i pred njim ožive njegov omiljeni san. On je već video sve svoje seljake isto ovako bogate i dobroćudne kao što je starac Dutlov. I svi mu se oni ljubazno i veselo smeju, jer samo njemu i treba da zahvale za svoje bogatstvo i sreću. Izvolite li mrežicu, vaše svetlosti? Pčela je sada opaka, ujeda,
reče starac, skidajući starabe prljavu platnenu kesu, prišivenu na parče like, koja je mirisala na med, i nudeći je gospodaru. Mene pčele znaju, neće me ujesti, dodade on s krotkim osmehom, koji se nije skoro nikako gubio s njegovog lepog, preplanulog lica. Ne treba ni meni. Šta, zar se već roje? Upitane hljudovi i osmehnu se, ni sam ne znajući zašto. Kako da se roje, baćuška? Mitriju, Nikolajiću, odgovori starac, izražavajući u tome osovljavanjem gospodara po krštenom i imenu po ocu neku osobitu nežnost. Tek što su počele da skupljaju kako treba. Ove godine je bilo hladno proleće, kako izvolite znati. A vidiš, ja sam u knjigama čitao, počene hljudov, braneći se od jedne pčele, kojemu se beše uvukla u kosu pa zuješe pored samog guva. Ako saće stoji uspravno, po motkicama, onda se pčele pre roje. Zato prave košnice od asaka, s prečagama. Vi nemojte da mašete, one će još gore, reče starčić. Ali možda izvolite ipak da vam dam mrežicu. Nehljudova je bolelo, ali iz nekog detinjastog ponosa nije hteo to da prizna i ponovo odbi mrežicu, pa nastavi da priča starcu u ustrojstvu košnica o kojem je čitao u Maison Rustic i kad kojeg se pčela morala po njegovom mišljenju dva put više rojiti, ali ga jedna pčela ujede za vrat i on se zbuni i zape usred izlaganja. Ono jest baćuška, Mitriju Nikolajiću, reče starac, gledajući gospodara sa očinskom naklonošću. Istina, pišu u knjigama, ali ko zna, ono je možda pisano onako, pakosno. Neka on samo uradi kako smo napisali, a mi ćemo mu se posle rugati. I toga ima, kad bi čovek učio pčelu kako sad će da pravi. Ona sama gleda kako će po košnici, neki put i po prečke, a nekad uspravno. Evo, izvolite pogledati, dodade, otvarajući jednu od najbližih košnica i zagledajući u otvor, gde su pčele zujele i milale po krivom saću. Evo, ova mlada, vidite, matica joj sedi na čelu, a sać je pravi i ukrso i uspravno. Kako joj zgodnije, objašnjavao je starac, očigledno zanesen svojim omiljenim poslom i ne opažajući gospodarov položaj. Eto, danas ona sa peludom dolazi. Topao je dan, sve se lepo vidi, dodade zatvarajući opet košnicu i pritiskajući krpicom pčele koje su milele, a zatim grubim dlanom skide nekoliko pčela s naboranog potiljka, one ga nisu ujedele. A Nehljudov jedva savlađivaše želju da pobegne iz pčelinjaka, behu ga ujele na tri mesta i sa svih strana su mu zujele oko glave i vrata. A imaš li mnogo košnica, upitao povlačeći se ka vratima. Koliko je Bog dao, odgovarao je dutlo smešići se. Ne valja ih brojati. To pčela ne voli, paćuška. Eto, vaša svetlost, hteo sam da zamolim vašu milost, govorio je dalje, pokazujući tanke košnice koje su stajale u starabu. Za Osipa, dojkinjinog muža, kad biste mu vi hteli pripretiti, nije lepo u svome zlu štetiti komšiju. Kako štetiti? Ah, kako ujedaju, ipak, odgovori gospodar hvatajući već kvaku od vrata. Pa eto, svake godine pušta svoje pčele na moje mlade. One bi trebale da se poprave, a tuđe im pčele povade i pocepaju saće, govorio je starac, ne opažajući kako se gospodar uzvrpolio. Dobro, kasnije, odmah, progovori Nehljudov. I ne mogavši više da izdrži, braneći se obe ručke, naže trkom kroz vrata. Valja zemlja protrljati, nije to ništa, reče starac stupajući u dvorište u stopu za gospodarom. Gospodar protrlja zemljom na mesta gde je bio ujeden, pocrvene, hitro se osvrte na Karla i Ignjata, koji ga i ne gledahu, i namrgodi se. Hteo sam nešto za decu da vas zamolim, vaša svetlosti, reče starac praveći se, ili zbilja, ne opažajući gospodarove ljuto lice. Šta to? Pa eto, s konjima smo, hvala ti Bože, u redu, imamo i momka, pa ćemo već spahijski kuluk zadovoljiti. Pa šta onda? Ako biste bili toliko milostivi da mi decu date uz otkup, i Ljuška i Ignjat bi preko celog leta kočijašili, a da bi možda što i zaradili. A kud bi išli? Pa kud ispadne, umeše sa Iljuška, koji utoliko beše privezao konje pod strehu, pa prišao ocu.
Kadminski momci su vozili u Romen sa 8 trojki i kažu prehranili su se i još su doneli kući po 3 desetice od svake trojke ili pak u Odest, kažu tamo je stočna hrana jeftina. E baš o tome sam i hteo s tobom da porazgovaram, reče gospodar obraćajući se starcu, hoteći da ga veštije navede na razgovor o farmi. Reci mi, molim te, zar se bolje isplati kočijašiti nego raditi zemlju kod kuće? Kako da se ne isplati, vaša svetlosti? Opet upade Ilija, čilo otresajući kosom, kad se kod kuće konji nemaju čime hraniti. A koliko možeš zaraditi preko leta? Pa eto, na proleće još kad je hrana bila skupa, vozili smo robu u Kijev, a i u Kursku smo opet do Moskve krupu natovarili, pa smo se i mi prehranili i konji su nam bili siti. A u kući sam doneo 15 rubalja. Ono nije loše raditi pošten zanat, ma koji bilo, gospodar se opet obrati starcu. Ali mi se čini da bi se mogao naći i drugi posao, a taj ti posao je eto takav, ide mlad deran svukuda, vidi koje kakve ljude, može i da se razmazi, dodade ponavljajući Karlove reči. Pa šta da radi seljak čovek, ako ne da kočijaši, usprotivi se starac svojim krotkim osmehom. Odvezeš se lepo i sam siti, konji siti, a što se tiče da se ne razmaze, oni mi hvala ti gospode ne teraju prvu godinu, a terao sam i ja, pa ni od koga zla nisam doživeo, samo dobro. A zar bi se malo našlo drugih poslova za vas kod kuće, zemlje, livade? Nego šta, vaša svetlosti, prihvati oduševljeno Iljuška, da mi smo s tim i rodili, sve te stvari su nam poznate, to je posao za nas, najmiliji posao, vaša svetlosti. A što, vaša svetlosti, molimo vas da nas udostojite, izvolite li u kuću, još nam niste bili od kako smo se u novu uselili, reče starac duboko se klanjajući i namigujući na sina. Iljuška trkom pojuri u kuću, a u stolu za njim uđe i Nehljudov zajedno sa starcem. Pošto uđoše u kuću, starac se još jednom pokloni, skutom od kaputa obrisa prednji ugao klupe i upita, smešeći se. Čime vas mogu uslužiti, vaša svetlosti? Kuća je bila bela, s dimnjakom, prostrana i s ležajem ispod tavanice i dvema posteljama. Nove jasikove grede, među kojima se gde gde videla skoro svela mahovina, ne behu još pocrnele. Nove klupe i ležaji još ne behu uglačani, ni pod nabijen. Jedna mlada, suvonjava seljanka, s duguljastim zašiljenim licem, Ilijina žena, sedela je na krevetu i nogom ljuljala kolevku, za dugački štap obešenu o tavan. U kolevci je dremalo odojče, razbaškareno, zatvorenih očiju, i disalo tiho, da se to jedva moglo primetiti. Druga punačka žena s crvenim obrazima, Karlova domaćica, sa rukavima zasukanim iznad lakata svojih snažnih ruku, preplanulih do iznad šaka, sekla je kod peći luk u drvenom vaganu. Pored peći je stajala rohava, trudna žena i zaklanjala se rukavom. U kući beše vrućina od sunca i ugrajene peći i jako je mirisalo na sveže pečen hleb. Sleže je pod tavanicom radoznalo su virile dole na gospodara plave glavice dvojice dečaka i jedne devojčice, koji se behu popeli da tamo sačekaju ručak. Nehljudov se radovao što vidi ovaj beričet, a u isto vreme se osjećao nekako nelagodno pred ženama i decom, koji behu svi uprli oči u njega. Sede crveneći na klupu. Daj mi parče vruće hleba, ja to volim, reče i još jače pocrvene. Karlova domaćica odreza dobar komad hleba i na tanjiru ga donese gospodaru. Nehljudov je ćutao, ne znajući šta da kaže. Žene su isto tako ćutale. Starac se krotko smešio. Najzad, šta se ja tu stidim? Baš kao da sam nešto skrivio, pomisli Nehljudov. Zašto da ne iziđem sa svojim predlogom o farmi? Sve koješta. Pa ipak je... I dalje ćutao. Kako ćemo, Baćuška, Mitriju, Nikolajiću, šta zapovedate da radim s decom? Upita starac. Ja bih ti savjetovao da ih nikako ne puštaš, već da im ovde nađeš posla, progovori odjednom Nehljudov pribravši se.
Znaš šta sam mislio za tebe. Kupi sa mnom napola parče državne šume i još malo zemlje. Krotak osmejek odjednom iščeze sa Starčevog lica. Kako vaša svetlosti, za koje pare da kupim? Prekide on gospodara. Ta malu neku šumicu, za koji 200 rubalja, objasni Nehljudov. Starac se ljutito nasmeši. Dobro bi bilo da imam, kupio bih, zašto ne, reče. Zar nemaš ni toliko novaca, upita prekorno gospodar. Oh, baćuška vaša svetlosti, odgovori starac tužnim glasom, osvrćeći se na vrata. Nama da je čeljad prehraniti, kud mi šume da kupujemo. Ali ti imaš novaca, pa šta da ti leže onako, navaljivao je Nehljudov. Starac se odjednom jako uzbudi, oči počeše da mu sevaju i ramena da podrhtavaju. Možda su opaki ljudi mene nabedili, počeo on uzrhtalim glasom, ali verujte Bogu, nastavljao je sve više i više, padajući u vatru i okrećeći pogled prema ikoni. Da Bog da mi ispadnu oči i ja se s mesta ne digo, ako ima išta osim onih 15 rubalja što ih je Ilija doneo i od njih moram namet za čeljad da platim. Vi izvolite i sami znati, kuću smo digli. Dosta, dobro, dobro, reče gospodar i ustade s klupe. Zbogom, domaćini. Bože moj, Bože moj, mislio je Nehljudov. Po senovitim alejama gustog parka, idući krupnim koracima kući i uz put rasejeno kidajući lišće i grančice, zar su svi moji ideali o cilju i dužnostima mog života bili tričarije? Zašto mi je tako teško i zašto sam tako tužan? Kao da sam nezadovoljan samim sobom. A verovao sam da ću, kad već jednom nađem taj put, uvek osjećati onu potpunu moralnu satisfakciju koju sam osjećao kad sam prvi put o tome počeo misliti. I on se sa neobičnom živošću i jasnoćom prenese u mislima u onaj srećni trenutak pre godinu dana. Ujutru porani i ustade pre svih ukućana, mučen nekim uzbudljivim, prigušenim, neizraženim impulsima mladosti, pa bez cilja iziđe u park, a otuda ode u šumu i dugo je tako tumarao sam usred majske, snažne, sočne, ali spokojne prirode, ne misleći ni o čem, u mukama nekakvog osjećanja koje je na njega naviralo i kome nije mogao dati oduške. Čas mu je mladalačka mašta predstavljala sladostrasan lik žene u svojoj lepoti neizvesnoga i činilo mu se, evo je, one neizražene želje, ali neko drugo, više osjećanje, govorilo mu je, nije to, i primoravalo ga da traži nešto drugo. Čas mu je opet njegov neiskusni vatreni um, penjući se sve više i više u sferu apstrakcija, otkrivao, kako mu se činilo, zakone života, i on bi se sa gordim uživanjem zaustavljao na tim mislima. Ali mu je uzvišeno osjećanje opet govorilo, nije to, i opet ga primoravalo da traži i da se uzbuđuje. Bez misli, bez želja, kao što to biva uvek posle napornog delanja, on leže naiznak pod jedno drvo i poče da posmatra prozračne jutarnje oblake koji su promicali nad njim beskrajnim plavim nebom. Odjednom, bez ikakva uzroka, oči mu se napuniše suzama i obuze ga Bog zna kako jasna misao koja mu ispuni dušu, i on se sa uživanjem uhvati te misli. Da su istina i sreća u ljubavi i dobroti, jedina istina i jedina moguća sreća na svetu. Uzvišeno osjećanje mu ne reče, nije to, on se pridiže i stade da analizira tu misao. Ono istina, tako je to, govoraše oduševljeno samom sebi, upoređujući sva svoja ranija ubeđenja i sve pojave života sa ovom novootkrivenom i, kako mu se činilo, potpuno novom istinom. Kako li je glupo sve ono što sam dosad znao, u šta sam verovao i šta sam voleo, ponavljao je samom sebi. Ljubav, samo pregorevanje, to je jedina istinska sreća koja ne zavisi od slučaja, ponavljao je smešeći se i mašući rukama, primenjujući tu misao sa svih strana na život i nalazeći za to potvrdu i u životu i u onom unutrašnjem glasu koji mu je govorio da je to ono. Obujmi ga neko za njega novo osjećanje veselog nemira i zanosa. Ja dakle treba da činim dobro, pa da budem srećan, mislio je. I ova mu se budućnost živo ocrta pred očima, sad ne više u apstrakcijama, nego u slikama,
u obliku spahijskog života. Video je pred sobom ogromno polje rada za čitav život, koji je on posvetio dobru i u kome će prema tome biti srećan. Ne treba da traži sferu delatnosti, ona je pred njim, on ima direktnu obavezu, ima seljake. I kakav vesel i blagodaran posao mu se pruža, delovati na tu prostu, prijamljivu, neiskvarenu klasu naroda. Izbaviti je od sirotinje, stvoriti je blagostanje, dati je obrazovanje, koje srećom ja imam, iskoreniti njihove poroke kojima je uzrok neznanje i sujeverje, razviti moral, naterati ih da zavole dobro. Kakva sjajna, srećna budućnost. A za sve to, ja, koji ću to učiniti radi svoje lične sreće, uživaću njihovu zahvalnost, videću kako se iz dana u dan sve bliže i bliže primičem postavljenom cilju. Divna budućnost. Zar je moguće da to pre nisam shvatio? A zatim, mislio istovremeno, ko mi smeta da i sam budem srećan u ljubavi prema ženi, u sreći porodičnog života? I mladalačka u obrazilja mu crtaše još zanosniju budućnost. Ja i žena koju volim, kako nije niko, nikog, nikad na svetu voleo, živim uvek u ovoj mirnoj, poetičnoj, seoskoj prirodi, s decom, možda i za starom tetom. Imamo našu uzajemnu ljubav, imamo ljubav prema deci i znamo oboje da je naša misija dobrota. Pomažemo jedno drugom na putu tome cilju. Ja izdajem opšte uputstva, dajem opšte pravične potpore, osnivam farmu, štedionice, radionice, a ona sa svojom lepuškastom glavicom u jednostavnoj beloj haljini, koju podiže nad lepo izvajenom nogom, po blatu ide u seosku školu, u lazaret. Ali nekom nesrećnom seljaku koji zbilja ne zaslužuje potporu i svuda pruža utehu, pomoć. Deca, starci, žene, svi je obožavaju i gledaju u nju kao u nekog anđela, kao u proviđenje. Zatim se ona vraća kući i krije od mene da je bila kod nesrećnog seljaka i dala mu novaca, ali ja znam sve. I snažno je grlim i snažno i nežno ljubim njene divne oči, stidljivo crvene obraze i nasmene rumene usne. Gde su one sanjarije? Mislio je sada mladić, približavajući se svojoj kući posle učinjenih poseta. Evo već više od godinu dana kako tražim sreću na tom putu, pa šta sam našao? Istina, osetim katkad da mogu biti sobom zadovoljan, ali to je nekako suvo misaono zadovoljstvo. Uostalom, ne, ja sam prosto nezadovoljan samim sobom. Nezadovoljan sam zato što ne doživljavam ovde sreću, a sreću želim, želim strasno. Još nisam uživanja ni osetio, a već sam sebe lišio svega što bi ih moglo dati. Zašto? Radi čega? Kome je od toga postalo lakše? Pravo je pisala tetka, da je lakše čoveku naći sopstvenu sreću nego li usrećiti druge. Zar su moji seljaci postali bogatiji? Ili su se obrazovali ili moralno razvili? Ni najmanje. Njima nije ništa lakše, a meni je svakog dana sve teže. Bar da vidim da moje staranja daju rezultate ili zahvalnost da osetim. Ali ne, vidim samo lažnu rutinu, mane, nepoverenje, bespomoćnost. Uzalud traćim najbolje godine života, pomisli, i od nekud mu pade na pamet ono što je izazivala dadilja, da ga susjedi zovu nedonoščetom. Seti se da mu u pisaćem stolu nije ostalo više ni pare, da je nova vršalica, koji beše izmislio, samo zviždala i da su joj se svi seljaci smeli kad su je prvi put pustili u šupi za vršitbu, pred mnogo sveta, a nije ovrhla ni zrna. Da se svakoga dana može očekivati dolazak zemskog suda radi popisa imanja koje je on zapustio zanesen raznim novim gospodarskim poduhvatima. I odjednom mu se privide, onako isto živo kao pre, slika šetnja po šumi iza sela i sanjarenje o spahijskom životu, zatim vide svoju moskovsku studentsku sobicu i u njoj sebe kako sedi do u kasnu noć pri svetlosti sveće sa svojim drugom i obožavanim 16-godišnjim prijateljem. 5 sati su bez prekida čitali i ponavljali neka dosadna skripta iz građanskog prava,
Pa kad im dovršiše, poslaše da im se donese večera. Skupiše novaca za flašu šampanjca, pa se zaneše u razgovor o budućnosti koja ih čeka. Kako je sasvim drugčije izgledala budućnost mladom studentu. To beše budućnost puno uživanja, raznovrsne aktivnosti, sjaja, uspeha. I obojcu je pouzdano vodila ka onom što im se onda činilo najveće blago u životu, ka slavi. On već ide tim putem i to vrlo brzo, pomisli Nehludov o svom prijatelju. A ja? U tom se beše već primakao kućnom tremu, kod koga staješe desetak seljaka i slugu, čekajući na gospodara s raznim molbama, i on se od sanjarenja mora da okrenuti stvarnosti. Tu beše i jedna pocepana, razbarušena i okrvavljena seljanka, koja se žalila, plačući, da ju je svekar tobože hteo da ubije, zatim neka dva brata koji su, evo već 2 godine, stalno delili svoj seljački domazluk i gledali s očajnom mržnjom jedan drugoga. Beše tu i neobrijani sed i sluga kome su se od pijanstva tresle ruke. Doveo ga njegov sin, Baštovan, da se žali gospodaru na očevo raskolašno vladanje. Tu je bio i neki seljak što beše isterao ženu iz kuće, jer celoga proleća nije ništa radila. Tu opet i ta bolesna seljanka, njegova žena, koja ne govaraše ništa, nego beše sela sjecajući na travu pored trema i ispružila svoju upaljenu otečenu nogu, nehatno umotanu u neke prljave dronjke. Nehludov sasluša sve molbe i žalbe, jednima dade savet, druge izgrdi, nekima nešto obeća, pa s pomešanim osjećanjem umora, stida, nemoći i kajanja, ode u svoju sobu. U maloj sobi gde je Nehludov živeo, stajao je stari kožni divan, okovan bakarnim klinčićima, nekoliko istih takvih naslonjača, rastvoren starinski sto za kartanje, sa inkrustacijama, udubljenima i bakarnim okovom, na kome su ležale kartije i starinski, žućkasti engleski klavir, otvoren sa izlizanim i ulubljenim uskim dirkama. Između prozora visilo je veliko ogledalo sa starim, pozlaćenim okvirom u rezbarijama. Na podu pored stola behu nagomilane hrpe hartija, knjiga i računa. Uopšte čitava soba je izgledala ispremetena i neuredna. I taj njen živi nered bio je u oštroj suprotnosti sa starinsko-gospodskim pretencioznim nameštajem ostalih soba velike kuće. Pošto uđe u sobu, Nehludov srdito baci šešir na sto, sede na stolicu koja je stala pred klavirom, prebaci nogu preko noge i obori glavu. Šta izvolite za doručak, vaša svetlosti? Upita ušavši visoka mršava smežorana starica sa staračkom kapicom, velikom maramom i u cicanoj haljini. Nehludov se osvrte na nju i malo počuta, kao da se nečeg prisjeća. Neću, ne jede mi se, njanja, reče i nanovo se zamisli. Njanja ljutito mahnu glavom i uzahnu. Eh, baćuška Dmitriju Nikolajiću, zašto se žalostite? Biva još i većih nesreća. Sve će proći, Boga mi. Ali ja se i ne žalostim. Šta ti pada na pamet, majčice? Malanja Finogenovna. Odgovori Nehludov, nastojići da se nasmeši. Kako da se ne žalostite? Zar ja ne vidim? Poče njanja vatreno. Samo samcic svakog bagovetnog dana, pa sve k srcu primate. U sve sami ulazite, već nećete skoro ništa ni da jedete. Zar to ima smisla? Bar da se odvezete do grada ili do suseda, a ovako, ko je to još video? U vašim mladim godinama, pa da se za svašta kidate, ti ćeš mi baćuška oprostiti, ja ću sesti, nastavljala je njanja, sedajući pored vrata. Tako ste ih navadili da više niko i ne zazire. Zar tako rade, gospoda? Nema tu dobra, nikakvoga. Samo sebe upropašćuješ, a i svet se kvari. Zna se kakav je naš svet. Ne osjeća on ništa od toga, zbilja. Ili što ne bi otišao malo do tetice? Istinu ti je ona pisala, nagovaraše ga njanja. Nehludova sve jače i jače sezaše tuga. Njegova desna ruka naslonjena na koleno, mlitovo se dotače dirki. Zabruja nekakav akord, onda drugi, pa treći. Nehludo se primače bliže
izvadi i drugu ruku iz džepa i poče da svira. Akordi koje je udarao behu kad kada nepripremljeni, čak i ne sasvim tačni, a često i prosti do banalnosti i ne izražavahu nikakav muzički talenat, ali mu to zanimanje pružaše neko neodređeno tužno uživanje. Kod svake promene harmonije, on je sa zebnjom u srcu očekivao šta će se iz nje izići, pa kad bi nešto izišlo, on bi fantazijom maglovito dopunjavao ono što je nedostajalo. Činilo mu se da čuje na stotine melodija, i hor i orkestar, u skladu sa svojom harmonijom, a glavno mu je uživanje pričinjavalo pojačani rad mašte, koja mu za to vreme nepovezano i rastrgano, ali vanredno jasno, dočaravaše najraznovrsnije ispremetane i apsurdne likove i slike iz prošlosti i budućnosti. Čas bi mu se priviđala naduvena prilika da vitke belog, kako uplašeno trepće belim trepavicama gledajući crnu žilavu pesnicu svoje majke, pa njegova okrugla leđa i ogromne ruke obrasle belim dlačicama, koje su na sva kinjenja i lišavanja odgovarala jedino trpljenjem i pokoravanjem udesu. Čas bi video otresitu dojkinju koja se beše oslobodila u spahijskoj kući i zamišljao bog zna zašto kako ona ide po selima i propoveda seljacima da treba da kriju pare od spahija, pa bi on nesvesno sam u sebi ponavljao da treba kriti pare od spahija. Onda bi odjednom video rusu glavicu svoje buduće žene kako mu se naslanja na rame, nekako uplakana i duboko žalošćena. Čas bi video dobre plave čurisove oči kako nežno gledaju na trbušastog jedinca sina. Da, osim sina vidi on u njemu i pomoćnika i izbavitelja. Eto, to je ljubav, šapuće. Zatim se seća Juhvankine majke i onog izraza trpljenja i sve opraštanja koje beše zapazio na njenom staračkom licu i pored nakaznih crta i zuba koji je strčao. Za 70 godina njenog života ja sam valjda prvi to zapazio, misli šapuće, čudnovato. I besvesno dalje udara po dirkama i upija zvuke. Zatim se živo seća svog bekstva iz uljanika i izraza Ignjatovog i Karlovog lica, koji bi očevidno hteli da se smeju, ali se prave kao da ga ne gledaju. On crveni i nehotice se osvrće na njanju, koja sve još sedi pored vrata i gleda ga ćutke, uporno klimajući kad-kad svojim sedom glavom. A sad mu se najedarit pojavi trojka oznojenih konja i snažna i ljuškina prilika sa svetim uvojcima, s veselim, sjajnim, uskim, plavim očima, svežim rumenilom i svetlim maljicama, koji tek što behu počele da mu pokrivaju bradu i nausnice. Seća se kako se Iljuška bojao da ga neće pustiti da kočijaši i kako se vatreno borio za taj svoj omiljeni posao. Pa vidi sivo, rano, magličasto jutro, glizav drum i dugu povorku visoko natovaranih hasurama pokrivenih trojki s velikim crnim slovima. Debelonogi uhranjeni konji, zveckajući praporcima, izvijajući leđe i zatežući štrange, složno vuku uzbrdo, snažno zadirujući dugim potkovama po klizavom drumu. U susret povorci žustro jure nizbrdo, poštanska kola i na njima zvone zvončići i odjekuju daleko kroz gustu šumu koja se širi s obe strane druma. Aj, viče snažnim detinjim glasom prednji kočijaš s limenom značkom na kapi od čoje i bičem vitla iznad glave. Pored prednjih točkova prvih kola u ogromnim čizmama teško korača Karl sa svojim riđom bradom i setnim pogledom. Iz drugih kola izviruje lepa i ljuškina glava. On se u zoru zavukao pod asuru na prednjem delu kola i lepo se ugrejao. U stutnjavu točkova zvonjenje zvončića i uzvike projuriše tri trojke natovarene koferima. Iljuška nanova zavlači svoju lepu glavu pod asuru i tone u san. Evo i vedre tople večeri. Umorne trojke se okupile pred drumskom mehanom. Škripi daščana kapija i natovarena kola pokrivena asurama nestaju jedna po jedna ispod visoke nastrašnice, poskakujući preko poprečne daske pred kapijom. Iljuška se veselo zdravi s belolikom prsatom domaćicom koja se raspituje: vozite li iz daleka? I koliko će jela trebati da se spremi?
i svojim sjajnim slatkim očima sa zadovoljstvom pogleda na lepog momka. I on, pošto je zbrinuo konje, ulazi u toplu kuću punu ljudi, krsti se, sede pored punog drvenog lončeta i veselo razgovara s domaćicom i drugovima. A sad ga eto na konačištu, pod otvorenim zvezdanim nebom, koje se vidi ispod nastrešnice, na mirisnom senu pored konja koji su nemirni, ržu i pabirče iz drvenih jasala. On prilazi senu, okreće se prema istoku, 30 puta uzastopce se krsti preko svojih širokih, snažnih prsiju i stresajući svetle kovrđe čita očenaš. I 20 puta, gospodi pomiluj, uvija se preko glave u gunče i tone u zdrav, bezbrišan san snažnog, svežeg čoveka. I vidi u snu gradove, Kijev sa svecima i gomilama bogomoljaca, Romen sa trgovcima i robom, vidi Odest i daleko sinje more s belim jedrima i grad Carigrad sa zlatnim kućama i belogrudim crnookim turkinjama, leti tamo, noše nekim nevidljivim krilima. On slobodno i lako leti sve dalje i dalje i vidi dole zlatne gradove, zalivene svetlim sjajem. Vidi plavo nebo s mnoštvo zvezda i sinje more s belim jedrima. Pa mu je tako slatko i veselo što leti sve dalje i dalje. Divno, šapuće u sebi Nehljudov. I pomisao zašto on nije Iljuška, isto mu tako pada na um.